Vi se sećate, drage braće i sestre, da u evanđeljima narodno Isus Hrist je proglasio sebe gospodarom od subote, ali se sećate da i u poslanici Jevrejima u 4. glavi nalazimo na grčku reč sabatismos, gde kaže, to je 4. glava, to će da bude 7. stih, ja mislim. Tako kaže, Bog odredi jedan dan danas, govoreći u Davidu, po tolikom vremenu, kao što je prekazano, danas, ako čujete njegov glas, da otvorite srcu i duše i srce vaša. 9. stih kaže, ostalo je, dakle, narodu Božjemu još jedna subota za počivanje, reč sabatismos ovde, onem, dakle, u Novom Zavetu, u Novom Savezu, posle Hristove smrti, jasno kaže koji je pravi istinski hrišćanski dan odmora. To će biti inače i predmet moje sledeće knjige koje sam već najavio, zato što meni je poražavajuće koliko naš narod nema neka osnovna saznanja u pogledu svoje religije i svoje tradicije i tako ofrlje ume da viče o svojim tradicijama i svojim, ne znam, otačkim predanjima, ne shvatajući da mnoštvo toga nema uopšte veze sa nama, nego da razna ta predanja dolaze od drugih izvora koji nisu ni naši praoci, a koji nije ni naša istorija, ni naša tradicija. Naime, subotu, kao što znate, ukinuo je ko drugi nego car Konstantin, rimski car Konstantin, dakle nema nikakve veze sa nama, osim što je rođen u našem gradu Nišu i čovek koji je to nametnuo, a pravi istinski hrišćanski dan odmora, sam naš gospod Isus Hristos je rekao u evanđeljima da je to dan koji čeg je on gospodar i takođe da je, mi znamo iz Biblije, da je sam gospod Bog pre nego što je postojalo jedno ljudsko biće u 7. dan počinuo od svih svojih tela i da je time dao, dakle, primer da je to pravi, istinski, ako hoćete, božanski dan odmora, koji naravno Boži narod do dana današnjeg verno sledi, uprkos svim progonima, i strašni, neki ti progoni su jako strašni. Ove sedmice izašao jedan članak o Neronu, koji je mašta da napravi grad po imenu svome, da se zove Nerona, i zato je spalio Rim i čitam u tom članku dok je Rim goreo, šta više zapalio je onaj kvart Rima u kojem je bio njegov glavni savjetnik, i naravno, kao što znate, kasnije on, to je bilo njegova namera, ali on kasnije svalio sve to na hrišćane i progon i mučenička smrt prve hrišćanske crkve u Rimu je toliko strašna da tu nema šta da se kaže. Pokrivao je ljude kožuhom divljih životinja, tigrova na primer, pa pusti pse da ih rastrgnu, ili ih je premazao katranom pa ih onda spaljivao, pa su oni noću, pogotovo u njegovoj bašti, otvorio svoju baštu za te takve igre cirkuske, oni su noću bili noćno osvetljenje i tako da je strašne stvari kad pogledate, vi pomislite u kakvom groznom svetu živimo, koji se ništa nije promenio, samo se malo tehnološki popravio, modifikovao i tako dalje i napravio samo jedan lažan moral, takozvan hrišćanski moral u kojem nema ništa od hrišćanstva i napravio lažne tradicije u kojima nema ni H od Hrista, a kamoli od izvorne apostolske hrišćanske crkve. Tako da sam, dakle, dan odmora treba da budete svesti da su sve istočne crkve, kako ih danas nazivaju, poključujući i našu, dugovi posad imaju još uvijek držale 7. dan, dan odmora, pravi istinski dan odmora, dok nisu i one zglajznule. U Etiopiji, šta više, subota se očuvala kao zvaničan dan odmora cele države do 8. veka naše ere. To su sve zanimljivi podaci o kojima ćete moći da vidite u toj knjizi, onoliko koliko, dakle, je relevantno, i to će biti opet još jedna mogućnost našem narodu da se suoči sa istinom o tome da drži zapravo paganski, satanski dan odmora, koji apsolutno nema veze ni sa našom tradicijom, ni sa našim precima, jer naši su preci, vidite, držali tamo negde do 4. veka najmanje, držali su 7. dan, subotu. To je, dakle, dan naših predaka, kojih naši mnogi preci, naravno, danas nisu uopšte, potomci njihovi nisu uopšte svesni, jer to je prosto nevjerojatno koliko je ljudima ispran mozak kada je u pitanju verska nauka i kada je u pitanju veronauka, znate. I kad ja slušam ponekada šta naši đaci na današnjoj veronauci, kakve budalaštine uče, da je to strašno, pomislite kako je bilo potpuno bespotrebno, barem što se tiče ove veronauke, dakle,
u pravoslavnom miljevu koji ja čujem od mojih rođaka i prijatelja, ne vidim uopšte nikakvu svrhu da je to uvedeno, samo mislim da će samo to još više da, uvedeno je samo zato da još više ukoreni i ušanči našu decu i naše potomstvo u svim tim nesetnim lažima koje se poturaju. Međutim, Bogu hvala, Bog je pokrenuo svoju crkvu u ovom našem posljednjem vremenu, crkvu koja se zove Nada Izeljeva, Međunarodna crkva Božja, to je njeno zvanično ime po onome kako je registrovana prvi u Malaviju, sad se registruje trenutno u Mozambiku i registrovat će se i svugde drugde. Trenutno smo u velikim naporima, se registrujemo u drugim zemljama, tamo gde je to potrebno. I naravno, ovo što kaže naš drug Randy Fries, kaže, trebalo bi vladu u Malaviju, kamo sreće nešto, ako budemo imali para, nekada nešto da im uradimo, nešto dobro za njih, možda da im sagradimo neki multimedijalni park ili nešto, iz prostog razloga što je ta vlada pokazala, tako male zemlje pokazala jednu veliku naklonost prema nama, smatrajući nas pravim hrišćanima. I nije pravila nikakve smetnje u našoj registraciji, naprotiv, jer malavijska vlada, to sam saznao od njihovog službenika, malavijska vlada ima diskreciono pravo, ako vam nešto ne veruje, nema poverenja u vas, malavijska vlada ima pravo da vas nikada ne registruje. I to je nešto sasvim logično. No, u svakom slučaju, mi ovdje imamo u četvrtoj glavi, u poslici Jevrejima, ako pogledate prvi stih, kaže, bojimo se u onom zdravom božanskom smislu, se bojimo Boga i njegove reči, bojimo se dakle dok još postoji obećanje da se ulazi u pokoj njegov. To je tako Bakotić definisao ovaj stih i zato i naslov ove pouke, obećanje da se ulazi u pokoj njegov. Pre nego što vam to izložim, evo uvodno smo čuli po ovoj molitvi, čuli smo dakle molitvu za to da crkva Božija, da Bog nam omogući otvori vrata, da poučimo ovo i da poučimo druge ljude. Jako je nevreme u okolini Kraljeva, tako da eto, neki od naših prijatelja ne mogu da se priključe sad, iako pokušavaju. Dakle, nije samo ovo nevreme, izgleda se odavde iz Užica prenalo u Kraljevo vrlo brzo, kod nas je tek toliko malo dunulo i malo prsnulo. U svakom slučaju, želeo sam da vam predočim i neke stvari koje su se desile eto ovih dana, jer govorimo o tome da želimo da nam Bog otvori vrata, da poruku evanđelja naravno pronesemo celom svetu, što naravno jeste kako je i rečeno, da u jednom proročanstvu, barem za ovo naše vreme, u posljednje vreme očigledno postojeće Sarska crkva, Filadelfijski ostatak i Laodikijska crkva, pa za Filadelfijski ostatak rečeno ima malo snage, ali da se ne odreče Hristovog autoriteta, i da ima otvorena vrata da propovede evanđelje. Pa evo ove sedmice dogodilo se da smo nekoliko sati, 8 do 10, 9 i 9 sati, slušanje bio naš program, naš radio program, po prvi put koliko mi znamo u Moskvi i u Petrogradu, u Rusiji, i to je jedna velika stvar. Sinoć se dogodilo dok smo mi, neki od nas se okupili na našem Skype kanalu na engleskom jeziku da ćaskamo i da se malo šalimo sa svim ovim nekim raznim neprijateljima Nade Izraeljeve, koji su svakakve i optužnice i svakakve izjave davali o nama, koje naravno nisu tačne. Dok su se šalili i pravili pošlice, dobili smo vez da se prvi put neko uključio i u Južnoj Koreji. Kao što vidite, dakle, mi iz meseca u mesec, broj onih koji su dospeli ovoga meseca da čuju naš radio, veći za 100.000 nego što je bilo prošle sedmice, prošlog meseca, koliko se ja sećam. Dakle, statistika i još uvek i pre nego što smo bili registrovani kao crkva, statistika je već pokazivala da nam je Bog otvorio razna vrata i Bog nastavlja, to vidite da radi, sa velikom moću. Bili smo isto tako iznenađeni pre koji mesec kad smo videli statistiku i radija na srpskom jeziku, da se desilo da imate i slušaoce recimo u Bašajdu, to je jedno lepo selo kraj Kikinde. Tako da vidite, sva sela sada srpska, svi gradovi srpski, i ne samo srpski, nego i hrvatski i cele bivše Jugoslavije imaju moć, priliku da čuju istinsko evanđelje na jeziku koji razumeju, i to je, kao što vidite, pre svega ta naša volja, ta spremnost da to činimo, i ono što vredi najviše kod Boga. Kad smo mi voljni i spremni da činimo njegovu volju, braći i sestri, onda više nema prepreka, onda nas on vodi u ovaj svoj, ima obećanje koje nam je dao, da nas vodi u da ulazimo u njegov pokoj.
I to je zato sam i želeo da vam izložim ovu pouku. Drugo, sinoć mi se javio iznenada naš slušalac, nisam ni znao da je naš slušalac, on je moj stari dobri poznanik, ali ispostavlja se da je naš slušalac, sinoć mi se javio da mi kaže, ja kaže, ti si mene, kaže, digao na noge, u kom smislu, da ja ne, pa kaže, digao si me na noge jer ja slušam redovno sva ova predavanja preko interneta i kaže, sva ta tvoja predavanja, ti nemaš pojma koliki mir i koliki pokoj i radost koju mi unosiš u srcu i dušu. Ja kažem, hvala Bogu, to jeste poenta, dakle, tih predavanja, da šire radosnu vest. Radosnu vest, možda jedini da širimo radosnu vest na ovom području, kako kaže naš moj drug Borko. Dakle, da širimo radosnu, dakle, vest, i to je poente, da unosimo mir, spokoj i nadu Izraeljevu, naravno, nadu da unosimo u ljude. Tako da to je bila jedna potvrda toga. On je htio da mu pošljem opet moju knjigu Paski i insistira da na njoj stoji otkup. Ja sam mu rekao da sam već poslao knjigu, neka je uzme kao poklon. A rekao sam mu da otkup ne pada mi na pamet da stavljam. On nije neki loše stojeći čovjek, ima neke svoje borbe životne, ima neka nepravda mu je učinjena sudska između ostalog. I tako voli sa mnom nekada da podeli te neke ohrabrujuće vesti za sebe. Rekao sam mu da mi ne pada na pamet sa njim otkup, ali sam mu rekao da se obavezao on pre neki dan da će davati desetak redovno i da je to mnogo važnije za njega i njegov blagoslov nego otkup za moju knjigu, koja je inače napisana da bude besplatan udžbenik svima onima kojima je stalo do izvorne vere. Postoji inače na Facebooku još ne pod tim nazivom, ali postoji jedna grupa, postoji na YouTube kanal koji se tiče izvorne vere. Naš je čovjek u pitanju, kojeg sam ja sreo pre nekoliko godina, negde 2008. Bavi se uglavnom kako bi se čitala, ne znam, iz perspektive Biblije na hebrejskom jeziku. S njim sam malo pročeskao ovih dana i tako, i nema problema, vidim da, znači, ima ljude koji to interesuje. Mi nismo nikakva sekta, ovde zatvoreni, i pomislio sam, ja treba da otvaram polako, i vi zajedno sa mnom, naravno, treba da otvaramo kanale komunikacije i kanale saradnje, jer ne moramo svi da vidimo možda svaku doktrinu isto jednako, ali ako smo svi u osnovi, imajući Božji zakon i imajući osnovne Božje, dakle pravila, ako smo svi na toj istoj talasnoj dužini, onda ne možemo reći da su ti ljudi protivnici Božjeg dela, Božje reči, tako da možemo s njima i da sarađujemo, i zašto da ne, tako da gledajte da gradite mostove i nemojte se ponašamo sektaški, kao što ima jedna protestantska ovde crkva koja drži subotu i ponaša se, nažalost, u velikom delu, kad smo mi u pitanju, veoma sektaški. Sektaški, naravno, jer mi razumemo mnogo više iz Biblije nego što su oni mogli da ikada razumeju. Oni se tradicionalno drže svojih predanja, tradicionalno se drže svojih spisa, tradicionalno se drže da citiraju spise svoje proročice i da to smatraju kao da je to Boga nadahnuto i u istoj ravni kao što je i Biblija, što nije tačno, i to je to. Ali mi nismo taj tip, znači mi nismo tip sektaša. Svi oni koji prihvataju Bibliju kao autoritet, svako ko prihvate Bibliju u ovoj zemlji i zapovesti Božji, zakon Božji kao temelj svog života, to su ljudi s kojima možemo i da sarađujemo. Možda ne možemo, možda ne shvataju sve isto što možemo mi imamo veoma duboko poimanje Biblije, ja bih rekao, i nadam se s time saglasni, ali to ne znači da treba da budemo zatvorena neka sekta i da se ponašamo sektaški. Tako da s njim sam imao jedan lep jednu razmenu, poslao sam u knjigu o Paski, imao sam razmenu s njim, tako s tim, dakle, čovekom, i to je u redu. Ko zna šta ćemo mi moći da naučimo možda iz tih krugova, i ko zna šta će oni naučiti od nas. Sve u svemu, nije ni u pitanju nikakav ekumenizam, u pitanju je samo da ljudi budu poučljivi i da budu ponizni, a za nas je dobro da se nikada ne uznesemo i ne uzvisimo u svojoj... Mi znamo šta je misija Nade Izraeljeve, mi znamo zašto smo pozvani, ali nikada zbog toga ne smo se uznesemo da mislimo da smo bolji od onih koji znaju manje od nas ili koji ne znaju apsolutno ništa od ovoga što mi znamo. Treća stvar, spomenuh i desetak, javi mi se jedan naš drugar koji je bukvalno prirodom posla na jednom terminalu zarobljen.
on je zakukao meni i rekao, eto, kaže, Biblija kaže da ti ne prenoći desetak u džepu, a ja, kaže, nisam u stanju da ti... Ja njemu odgovorim ovako, i ovo je sad ono što je bitno. Slušaj, kaže, ja njemu, mnogo je važnije da ti imaš tu svest i da imaš želju da daš desetak. Bog uvek, braće i sestre, gleda na naša srca. Ako u našim srcima ispravan stav, Bog to veoma voli. Iako mi u datom času, zato što on ne može, jer je zarobljen, to je tako, on je zarobljen na terminalu koji je u drugoj zemlji, on dakle ne može da preda desetak, nema u blizini nikakvih službi poštanskih koje bi mogli taj desetak da prinesu. Ja sam mu rekao, nema veze, čuvaj ga i predaćeš ga kad budeš mogao, ali stav tvoga srca je mnogo važniji u ovom času, da Bog to vidi, je mnogo važnije, izuzetno važno, jednako važno kao i taj desetak kojim te je blagoslovio. Tako da to je nešto što je činjenica, Bog uvek gleda na srce. I treća stvar mi se desila jutros, zvoni telefon, možete misliti, ja subotom obično telefon ignorišem potpuno, međutim, ostaje uključen, nema veze, Viber, ko je na Viberu, naš Zoran Labudović, i Zoran Labudović mi šalje članak, odnosno neko predavanje, i kaže, znaš, kaže, radim ja pre neki dan i slušam ja sad neka smešna pitanja, kad, kaže, nalete ovo. U predavanju reče mi šta da preslušam, naime, naučnici su, istraživači su, pronašli u grobovima dinaraca, priča se o haplogrupama, pa su u grobovima dinaraca našli da je pomešano su haplogrupe dinaraca i Izraeljaca. I naš Zoran konstatuje, e, kaže, eto, kaže, to je dokaz da ono što ti pričaš je istina. Ja mu kaže, Zorane, Biblija nikada lagala nije, ja pričam ono što kaže Biblija, kad imam svoja neka tumačenja, možda i svoju teoriju, ja ću kazati to je moje, ali ono što je Biblija nama rekla nikada nije slagala i nije slagala ni sada. Pa prema tome kažem ja njemu, ovo je samo još jedan dokaz više, dakle, da Biblija nikada, da knjiga nad knjigama ne laže. Dakle, vidite šta se otkriva. Sad otkriva se da je dinarcija, to su nama da su to dobrim delom, mi smo dinarski tip ljudi, dobrim delom ovde, da je to zapravo tip ljudi koji naseljava naše prostore, imaju svoju haplogrupu, znači imaju svoju haplogrupu izmešanu sa Izraelcima. I to je sasvim logično, kao što znate, za one koji možda su propustili, da samo pomenem, mi smo ovde, kad smo se doselili kao Sloveni, kao slovenski element, mi smo ovde imali smo starosedeoce koji su bili, inače, skordisci, mi zovemo skordiscima, zovemo ih keltima, kelti su, braće i sestre, ono što naš narod ne zna i što nema ko da ga pouči dok mi to ne budemo. Imam spremno već knjigu o 10 i 12 izraelskih plemena, dok crkva Božja ne bude rekla prave suštinske istine, ovaj narod ne može nikako da se toga oslobodi, ovaj će narod biti oslobođen, niko nema da kaže njima da su Kelti zapravo pripadnici izgubljenih Izraeljaca, oni koji su izbačeni iz svoje zemlje i svoje otadžbine na Bliskom istoku od strane Asiraca. To nema ko da im kaže osim crkve Božje. I evo sada vidite i nauka to potvrđuje ono što smo rekli. Mi smo ovde, znači kao slovenski element, naišli na skordiske, odnosno kelte. Tragovi kelta su svuda na celom Balkanskom poluostrvu, svuda u imenima naših gradova, u našim arheološkim nalazištima, ne znam, u nekim najzabitnijim mestima, mislim, mestima gde ne biste mislili da će, da, na primjer u Čurugu imate, našlo se ogromno jedno ostaci kelta, odnosno skordiska, nema ste veli, Čurug je jedno predivno mesto, prelepo mesto, ali je ovako udaljeno i od glavnih magistrala, nema nikakvu veliku industriju, zato je tamo i najbolja farma mleka, zato što nema industrije, nema nikakvog zagađivača i fantastično, jedno divno mesto za život. Noću kad spavate u Čurugu, ja ne mogu vam opišem vazduh koji je čist, vazduh koji opije čoveka u tom predivnom mestu, pa onda sove kad se oglašavaju noću, pa nešto šište, pa se nešto dozivaju. To je tako jedna lepota i milina na obali Tise. Ali i tamo, dakle, vidite, pa Kelti nisu bili ludi, znali su gde se lepo može živeti. Znači, tamo je ostalo ogromno, nađeno ogromno nalazište Kelta. Jedan od najvećih zločina koji su komunisti uradili na našoj zemlji je ono što su uradili u gradskom naselju Karaburma u Beogradu. Gradsko naselje Karaburma, braće i sestre, imaju ostatak ogromne keltske nekropole, evo imam i knjigu o tom, imam u biblioteci, sa dokazima, ogromna keltska nekropola, dakle u pitanju je groblje.
Šta su radili komunisti? Naravno, kao i svuda po celo, oni su lepo na groblju sagradili nasilje. I pogledajte šta se dešava u tom nasilju. Svako malo neka nesreća, neka tragedija, kriminal i sve živo, pa kako neće biti? Ko ne poštuje svoju prošlost, šta da očekuje od budućnosti? E, dakle, mi smo kao slovenski element naišli ovde na starosedeoce, mi smo se s njima izmešali i od toga smo napravili, od toga nastala su naše nacije, i srpska, i hrvatska, i druga, i makedonska, pogledajte ime Makedonija, eno su danovi, pripadnici danovog plemena, ostavili su trag kuda su prošli izgubljeni Izraelci na putu ka severozapadu Evrope. To su fascinantne činjenice, to su predivne činjenice koje naša nacija će saznati onda kada crkva Božja koju je Bog podigao u ovoj naciji zbog svoje slave i da pozove sve nas da budemo učesnici rešenja problema u budućnosti. Dakle, kad mi to objavimo, to će biti onda zvanično znano, ali to su sve predivni podaci i to je prava istorija našeg naroda. Dakle, kad mi je Zoran ovo poslao, ja mu samo odgovorih, Biblija slagala nikada nije, pa nisam ni ja. Jer ja citiram Bibliju i ono što znam iz biblijske istorije, a ne ove naše svakakve istorije koje ne moraju da lažu, znate šta, mogu da govore polu istine ili čak mogu budu zavedene pa govore laži, ali čak ne ni na, možda namerno, nego jednostavno zato što nemaju kao osnov knjigu nad knjigama. To je ono, sećam se ja i setit će se i Bogdan vam to može potvrditi, kad mi je Bogdan tražio nekog istoričara, dobio istoričara i onda je, to su jest mene, neko preporučio, a ja sam Bogdan odmah rekao, slušaj Burazeru, ti ne možeš razumeti pravu istoriju ako ne razumeš knjigu nad knjigama u istoriji, a to je Biblija. Ko ne razume Bibliju i biblijsku istoriju, neće moći da razume nikada pravu ovu istoriju i kako je natekla. I eto, rezultat je, Bogdan je bio dovoljno ponizan da to shvati, da to prihvati i onda je počeo da čita i razne ove materijale iz biblijske istorije i danas, mogu vam reći, danas kad biste ga pitali o nekim stvarima biblijske istorije, vrlo dobro ih zna. Tako da kao i svi vi u ostalom drugi. Tako da crkva Božija je veliki blagoslov ovom narodu, pričamo o njenom, o tome šta sve postiže crkva Božija. Zoranu sam uzgledno još našem Labudoviću rekao, a ovo ti samo pokazuje, rekao, ovo otkriće koje kažeš da to potvrđuje tačnost mojih predavanja, to ti samo pokazuje da ljudi kojima ja rukovodim u crkvi Božjoj su pravi istinski Božji narod, za razliku od drugih crkava, pa i onih koji smatri da su oni jedini istinski Božji narod koji je zamenio tamo Jevreje i Izrael. Aludirao sam na njegovu pređašnju crkvenu pripadnost i rekao sam mu uzgredno, rekao, implikacija toga je, dakle, da ljudi koji su to slušali i shvataju biblijsku istoriju su Božji narodi koji naravno prihvatili su Boga i Božji zakone. A druga, rekao, implikacija toga jeste i to da sad treba da se razmisli gde se obavljaju prava krštenja. Jer krštenja u svim ovim drugim crkvama onda koja nisu prava. Nisu prava jer ta crkva nema prave doktrine, a da vas istinski krsti može samo da budete istinski kršteni u crkvu koja ima prave doktrine biblijske i osoba koja vas poučava biblijskim doktrinama. Ne može da bude neko koji je pao s kruške i izletao iz neke džungle i sad vas on krštava. To tako ne ide. Bog ima rad, red i poredak svoj. I prema tome onda kažem njemu, rekao, to je, rekao, implikacija za tebe, jer ti trebaš da razmišljaš o onome šta je implikacija tvojeg krštenja. Dakle, rezultat toga ne može biti primitak Svetoga Duha, zato što jednostavno to je nevalidno krštenje. Ako je nevalidna sama crkva, onda je nevalidno i njeno krštenje. O tome smo baš jutros i razgovarali neki od nas koji smo bili na vezi, komentarišući trenutna zbivanja u Africi. Tako da dali ste mi lep onako šlagvort, mogu reći, da i to Zorano kažem i to sam mu i napisao. Pa sam mu rekao, treba i o tome da razmišljaš. Poželao sam mu srećan šabat i tako. Desilo se još nešto danas jutros, što možda nije do crkve Božje, a možda i jeste. Naime, primio sam poziv iz Slovačke. Nisam se javio, pošto znam da nekada ima tih raznih prevara i nisam hteo da odgovorim na te pozive, ali da sam do iz Slovačke. Ja u Slovačkoj nikoga trenutno nemam za koga znam. Međutim, posle sam se setio da prošle godine ili pretprošle, bila su tri mladića u Slovačkoj koja su me kontaktirala putem Facebooka, tri mladića koja su se interesovala za to kako se istinski i pravilno služi Bogu. Ja sam ih pozvao da dođu kod nas ovde pa da to vide, da budu sa nama, da mi nemamo šta da krijemo i ničega da se plašimo u tom smislu. Drugo,
prošle sam godine s jednog finog, jako, jako finog mladića Adama, koji je iz našeg jednog sela u Banatu, koji je Slovak, jedan divan dečko, pripadnik Slovačke evangelističke crkve, ali zainteresovan jako za Bibliju. Ti ljudi su barem nominalno jako zainteresovani za Bibliju, biblijska učenja i potpuno odudaraju, dakle, od svog okruženja. Bio je u Užicu, zimus, bio sam ga pozvao dođe, ako bude hteo kod nas, u subotu, ako hoće, nije došao, ali smo i dalje dobri prijatelji. Ne znam da li je on možda taj koji me zvao ili ta tri mladića iz Slovačke, ne znam. Ali računao sam, ako su to oni, javit će se preko Facebooka, pa ću znati da su oni, da nije neka prevara. Ali hoću vam kažem, učinak crkve Božije ovako malom broju, pa ako pogledate, mi od 2018. imamo taj radio Nadu Izraeljevu za ceo svet. Kad vi pogledate koliko iz meseca u mesec ljudi uvećava broj slušalaca, kad vi pogledate koliko se raznih nacionalnosti tu javlja, kad vi pogledate da mi našim, to je bila naša vizija, znate, ono, vizija bez vizije, narod propada. Kad imate viziju, nema propadanja. Mi smo preko tog radija, mi dajemo i proročansku viziju svetu, mi naglašavamo u dolazak Kraljestva Božijeg, promenu čitave ove tragedije. Dakle, vizija je naša bila da mi damo jedan nesektaški, dakle, jedan radio koji će da ljude upući na Bibliju i na učenje iz Biblije, pa sad, da li će ih to i kada dovesti u vezi sa crkvom Božijom, ako ne sad, dovesti ih u budućnosti, nema veze. I evo, to se pokazuje stalno da je u porastu. Kao što rekoh, sinoć, bio sam obavešteni, sinoć jutros, sinoć, ja mislim da je neko čak iz Južne Koreje to čuo. Severna Koreja, inače, je zabranila, koliko znam, internet je vrlo restriktivan, mislim da ga možda i nema. Severna Koreja je baš zabranila čak i kratkotalasne radije da ljudi mogu da imaju u svom posjedu, da ne bi mogli da slušaju, jel tako, vesti iz drugih zemalja i da vide da je svet drugačiji. Ali mi i dalje ostajemo u nadi i veri da će pasti i takav jedan režim, da će ljudi u Severnoj Koreji jednog dana čuti istinsko evanđelje. I šta znate, kakva će da bude reakcija? Ne znam. Ali u svakom slučaju, eto, crkva Božja jeste mala, crkva Božja u ovoj naciji deluje shodno svojim mogućnostima. Mi nismo nikakva, mi ne gradimo nikakve zgrade, mi se trudimo, mi od onoga što imamo, neko će reći, a da niste možda bogati, pa ne, za razliku od tih protestantskih propovednika koji po selima vojvođanskim i drugde imaju vrlo lepe kuće i vrlo lepa vozila, mi nemamo čak ni jedno lepo vozilo, da kažemo da nešto moderno i novo. Ja nemam nikakvo vozilo, to sam nekome bio jednom odgovorio svoje vremena na YouTube-u. Ja nemam nikakvo vozilo i nemam nikakve luksuzne vile, živim u vrlo, vrlo kući izuzetno staroj, trenutno je napadnuto od hordi buva od kojih se branim, bez obzira, ono što ja znam da je moj fokus uvek da se evanđelje propoveda i propovedaće se. Shodno tome, i naravno da nema crkve Božije, ova nacija će jedno dana shvatiti koliko smo mi njoj bili blagoslov, jer ovako precizne i dragocena znanja koje čekaju sada i o Konstantinu uskoro, ova nacija ne bi imala i ne bi bilo svedočena da nema ovaj nas. Sve što ova nacija zna, to je ono što je iritantno, i njeni istoričari to znaju, da je Konstantin dao Milanski edikt, dao je toleranciju hrišćanstvu, i sad wow, naš narod, naravno, kakav jeste, idolopokloničke prirode, naš narod je lepo uhvatio, pa ga je još obožio, napravio njega sveca. Što nije ni jedna nacija, čak i crkva koju je Konstantin pripadao, to je Rimska crkva. No, ja rekoh da ja danas želim da vam ispričam malo o obećanju da se ulazi u pokoj njegov. Braći i sestre, naravno, to jeste u kontekstu subote, da je ostala subota kao dan odmora, međutim, to ima i malo dublje značenje, ovaj pokoj, znate. Jer, kad vi sad stanete, evo sad ja što vam nadah ovaj malo duži uvod, šta da radite? Sve stvari se dešavaju jedna za drugom, i da vam sad pričamo šta se dešava u Africi, bilo bi još, nema veze, u Africi se da razrešavaju neke stvari vrlo pozitivno, i o tome ćemo kada dođemo, o tome ćemo kada dođu rezultati toga, da ne pričamo o procesu nego o rezultatima. Ali ponekada kad se evo zaustavite, da li se ikada zaustavite i zapitate se šta je to što vi sve znate, znanje, razumevanje koje svi mi imamo, i onda posmatrate svet oko sebe, i posmatrate ovaj svet gde se ljudi očajnički, i narodi i ljudi očajnički bore bez tog znanja koje mi imamo, i nemajući uopšte pojma kuda idu, vidite, i kuda trebaju da uđu, ako hoćete.
Mi ovde u Crkvi Božjoj imamo apsolutno jedan veliko osjećanje svrhe, svrhe našeg postojanja, svrhe našeg života. I to je ogroman, ogroman, ogroman blagoslov. Ako i nikada o tome niste razmišljali, evo prilike da stanete pa da pomislite. Mi razumemo, braće i sestre, isto tako recimo simbolizam Egipta, drevnog onog Egipta koji se spominje u Bibliji. Znamo da taj Egipat je predstavljao ovaj sadašnji svet, sadašnji zao svet, kako ga opisuje apostol Pavle u Galatima. Iz toga znamo da je on zao svet. Nisam ja proglasio sve da je zao, nego je apostol Pavle. A apostoli bi trebali da budu hrišćanima, svim hrišćanima treba da budu autoritet. Naravno, mi znamo da je Sotona Gospoda lepo iskvari sa ovaj svet, da iskvari reč Božiju, da ljudi pojma nemaju ni šta im je autoritet, ni zašto su rođeni, ni kuda idu, ni kako će da završe. No, mi znamo da je ovo sadašnji zao svet i mi isto tako znamo da zemlja u kojoj teče med i mleko, jel te, odnosno obećana zemlja, jeste ono što predstavlja u našem smislu sada kraljevstvo, dolazeće kraljevstvo Božije. Put koji mi imamo na ovom našem putešestiju ka Kraljevstvu Božijem je određen od Boga, braće i sestre. Ako se sećate, dom Izraeljev je bio izveden zahvaljujući toj pestici uzdignutoj, voljenoj pestici uzdignutoj od Boga, izveden je iz Egipta, onda je bio uveden u i vođen i uveden u zajednicu sa Bogom, koja je inače trebala da bude refleksija one zajednice koje je Bog imao sa svojom rečju, sa Logosom, znači zajednice Bog i Sin. Bog opisuje tu zajednicu kao pokoj, vidite, kao smiraj ako hoćete, kao počivanje, kako god hoćete da nazovete, bakotici izabra reč pokoj, da, znam, to vas možda ludi, asocira na ono što stalno služi pokoj mu, duši, pokoj i ovo i ono, to je, međutim, nemojte da zaboravite da pokoj mu duši, to je izvire iz paganske i netače religije, da duša ne počiva, nego je živa posle nečije smrti, to je laž, prima to je to pokoj mu duši, apsolutno, u suštini nema nikakve realne implikacije za naš realni život. Zato ovo pokoj što on izabrao Bakotić, meni je sasvim u redu ta reč. Znači, Bog opisuje tu zajednicu kao jedan pokoj, kao smiraj. Bog je želeo, braći i sestre, da svoj narod odvede u jedno mirno mesto koje je puno spokoja i gde će taj narod da osjeća prisustvo bezbednosti, sigurnosti, u osnovu sve ono što i mi kao ljudska bića priželjkujemo za ne. Hebrejska reč za ovaj pokoj, kako ga je Bakutić definisao, upravo sve to podrazumeva. Podrazumeva i sigurnost, i spokoj, i bezbednost, pa čak i mnogo više u svom značenju. Izraelici, dom Izraelja, sjećate se, prešao je Crveno more i oni su tada iza sebe se osvrnuli i pogledali jednu ogromnu, ogromnu neprijateljsku vojsku koja je uništena, 600 najboljih kola koje su imali, koje je imao egipatski faraon, i svi konjanici egipatski, kaže nam Sveto pismo, ostali su u tom moru. Josif Flavije, čuveni jevrejsko-rimski istoričar, dodaje da je 50.000 konjanika ostalo u moru i 200.000 naoružanih pešaka. Otkud on sad to znao je, nemam pojma, ali on to tako iznosi, znači na impresivna vojska, možete reći. I Izraelici, dom Izraelja, video da je ta armija bila uništena ljudskom intervencijom. Ono što sam često govorio, treba da pustimo Bogu da vode naše bitke i kada je u pitanju Afrika, evo ovih dana, još jedan put pokazuje se o nekima, kad smo neki od nas u pitanju, neki od nas pogotovo ove koji smo se istakli u tom raskrinkravanju tog jednog klupka nemorala i bezakonja, pokazuje se, vidite, da je potrebno bilo pustiti Bogu da on učini nešto i on to učini tako majestralno da vi na kraju otkrijete još više od onoga što ste znali, tako majestralno da otkrijete da ste bili možda samo, da ste samo videli vrh ledenog brega i tako dalje i tako dalje. Bog može da bije naše bitke i treba da bije naše bitke i tako je učinio domu Izraeljevom i uništio tu vojsku. I kad su oni zatim krenuli od Crvenog mora, odnosno njihovi neprijatelji ostaše iza njih, potpuno uništeni od strane Boga Izraeljeva,
I onda gora Sinajska, koja znamo da nije ova gora koju danas oni poturaju za goru Sinajsku, znamo da postoji jedna druga gora, zato postoje mnogi dokazi. Dakle, gora Sinajska i opet susjed sa Bogom, da bi ušli u savez sa Bogom, bilo je ono što se prostiralo ispred njih. Jedina stvar koja je stajala između braća i sestre njih i okolnosti tog spokoja, da bi bili spokojni, bio je sam Bog. Tako da mi imamo jednu, u Bibliji zabeležena je konverzacija između Boga i Mojsija, i Mojsije i Bog govore, znači, kao da su dva prijatelja, pa tako nalazimo tamo u Egzodusu, u drugoj knjizi Mojsijevi, 33. glava, stih 14. kako oni tako kažem vam, komuniciraju, kao da se znaju ceo život. 33. glava i stih 14. kaže: Gospod reče, ići ću sam ja sa tobom i daću ti, evo je ga te reč, odmor. Vidite, daću ti odmor. Znači, nije ovde u pitanju Mojsije i narod izraelski, nego koji će sebi da nekako proizvede odmor svojim delima, nego u pitanju je Mojsije i narod izraelski, kojima upravo Bog kaže, ja ću vam dati, dakle, odmor. Reč odmor je nuvah, hebrejska reč, i znači upravo to, znači odmor, počivanje, spokoj možete reći. Znači, Božje prisustvo u tom spokoju je apsolutno izvesno i upravo to je deo značenja ove reči nuvah, znači pokoja, mira, odmora. Zatim, ako pogledate 13. glavu u Egzodusu, da vidimo još jedan put malo kad smo već kod ovog pokoja, 13. glava stih 21. kaže sledeće. Stih 21. kaže 13. glava: Gospod iđaše pred njima danju u stubu od oblaka, da ih vodi u putu njihovom, a noću u stubu od ognja, da im svetli, da bi putovali danju i noću. Vidite, on je stalno bio tu prisutan. Kažeš 22. stih, stub od oblaka se ne uklanjaše ispred naroda danju, ni stub od ognja noću. Znači, njegovo prisustvo u životu njegovog naroda, i molim vas, sebe stavljate sada u tu sliku, to je i poenta, znači njegovo prisustvo je bilo apsolutno izvesno. On će da bude sa svojim narodom danju i noću, i on im je obećao, vidite, obećava pokoj, da će on da im obezbedi pokoj, mir, počivanje, počinjah, nuvah, odmor. To je vrlo moćno, vidite, vrlo moćno prisustvo Boga i vrlo moćan primer Božijeg, da kažete, pokoja, upravo ovde što čitamo u Bibliji, a imate još jedan primer u 14. poglavlju narodnom i stih 19. Ovde imamo opet situaciju da je faraonova vojska se približava nesretnim Izraelcima i, kao što vam rekoh, videli ste koja je bila veličina te vojske i sama moć te vojske mora da je bila strašno impresivna. 14. glava, stih je 19. Šta se međutim dešava? Dešava se to da anđeo gospodnji, koji iđeše pred vojskom Izraeljevom, otide im za leđa, i stup od oblaka, koji iđeše ispred njih, krenu se i stade im za leđa. On se postavi između vojske egipatske i vojske izraelske, taj oblak beše mračan na jednu stranu, a na drugu stranu osvetljavaše noć. I te noći dve vojske ne pristupiše jedna k drugoj. Znači, svojim vlastitim očima dom Izraeljev je bio svedok da dolazi armija, neprijateljska armija. Naravno da su se očajnički plašili od onoga što su videli. I Bog je opet, vidite, intervenisao i dao im je odmor u toj datoj situaciji. Znači, Bog je podupro ono što kaže da će da učini. E tako je u našim životima, vidite. Izraelci su imali svedočanstvo da je Bog bio spreman da tako nešto učini za njih. A sad molim vas da pogledamo, pošto se mi kao crkva zasnivamo na temelju apostola i proroka, idemo u proroka Isaiju, velikog proroka kojeg još nismo stigli da analiziramo, ali doći ćemo i do njega, ne brinite o svih. Ja se nadam da ćemo do Kraljevstva Božijeg uspeti sve proroke da prođemo i da poglavlje po poglavlje izanaliziramo. 14. glava,
U toj glavi naravno govori se o Sotoni, međutim pogledajte kod Isaija 14. glava stih 1. Jer će se, kaže, smilovati gospodna Jakova. Ako je Jakov, uvijek uključite mozak, molim vas. Ako kaže na Jakova, ja znači samo na Jakova, ne na Jakova, nego na njegovo potomstvo, on je, dakle, otac 12 izraelskih plemena. Nemojte biti nekada suviše, kako bih rekao, nemojte da se ograničavate, ne znam, ja, nekim strahom. Vi svi mi ovdje imamo određeno sad biblijsko znanje, mi nismo više tako biblijski nepismeni, da ne znam da ako kaže da će se smilovati na Jakova, da to se misli naravno na 12 plemena, nego na koga drugoga. I evo ga, odmah iza toga i kaže, koga na Jakova zapeta Izraelja će, pa znači na njegovo potomstvo, Izraelja će on opet izabrati, i to mislim smo ovo često parafrazirali ovaj stih baš, i namestit će ih u zemlji njihovoj i pristaće uz njih i strani narodi i pridružit će se domu Jakovljevu, naravno kraljestvo Božje koje dolazi. I onda kaže, njih će tada narodi uzeti i odneti na mesto njihovo i njih će Izraelci u zemlji gospodnjoj držati kao sluge i sluškinje, zarobit će one koje njih robiše i zapovedit će mučiteljima svojim. I kad tebi, treći stih, gospod dadne da se smiriš od svega truda svoga i od muke svoje i od teškog ropstva koje ti nametnu, tad ćeš ovu pesmu Vavilonskom kralju ti pevati i kazat ćeš, i onda ide Vavilonska pesma. Dakle, vidite, Bog daje ovdje, vidite, pokoj, mir, počinak, odmor. Izaija izgleda da je nekako teško mogao da taj koncept mira shvati, zato što u stvari možda je shvatio to na mnogo više načine, mnogo bolje nego mi, jer u stvari on piše o tom pokoju na nekoliko različitih načina kroz svoju knjigu. Pa između ostalog imate evo u njegovoj 63. trećem poglavlju njegove knjige, mi čitamo stih 7. Isaija 63 stih 7. Proglasit ću milosti gospodnje, hvale gospodnje i sve što nam gospod učini, kazat ću veliku dobrotu njegovu za dom Izraeljev, koji je on milosrđem svojim i bogatstvom svoje ljubavi obdario. Pa kad vi čitate ovo, prosto, ne možete da ne pomislite kakve su, uzgled samo i to da kažem, kakve su budalaštine ovo učenje današnjeg sveta, kako je Izrael nestao. Nema ga, znate, neko je sipao veniš, Izrael je ispario i nema, milioni ljudi ispariše, nikud ih nema, nemamo pojma gde su. Ne, naprotiv, Božji je plan je bio drugačiji, da ih rastrese u sve narode, da se svuda raspu, da ih svuda bude i da on tačno zna gde su. To je fascinantno i to smo opet spomenuli, sam to sada u nedavnom, u sredu sam uveče imao lep intervju sa Jeanom Porterom, da znate, prvi put sam u životu na engleskom jeziku u jednom mediju, tako bitno kao što je njegov, njega slušaju hiljade ljudi i poštuju, a posebno vole kada on intervjuiše mene, jer od mene kažu da čuju mnogo lepih i korisnih stvari. Dakle, ja sam objavio da je post nastala nada Izraeljeva, Međunarodna crkva Božja, da smo mi kontinuitet spoznaje, svesti o Izraelju i njegovom identitetu, da ćemo nastaviti sa pozitivnim tradicijama i učenjima, dakle, opšte svjetske crkve Božje u vreme kad je Herbert Thompson bio živ, i da smo naravno stavili kao prvu stvar u našem imenu nada Izraeljeva, što je citat naravno iz knjige proroka Jeremije, da su stavili nadu Izraeljevu jer je to nada, jer je to misterija, kako kaže apostol Pavle u Rimljanima, ali je to nada svih ljudi i svih naroda. I hiljada ljudi će uskoro, čim taj, imali smo problem jer se stalno mi se gubio, na više puta mi se gubio zvuk, Gene je bio frapiran, zašto? Jer on je kupio bio neki booster kojim se pojačava upravo zvuk i prijem zvuka, međutim dešavalo se, a ja znam zašto, rekao sam odmah, pa Sotona ne želi, Sotona ne želi da se čuje ovakve lepe istine, Sotona neće da zna da postoji jedna nada Izraeljeva, Sotona neće da zna da postoji grupa ljudi u ovoj zemlji i drugde koja je okrenuta i privržena nadi Izraeljeva, koja to čvrsto i duboko veruje i koja tu radosnu vest, ne možete širiti radosnu vest bez identiteta Izraeljevog, koja tu radosnu vest širi po svetu. Evo vidite da i nauka potvrđuje, braće i sestre, da su dinarci, dakle, izmešanog gena sa Izraeljcima, pa naravno, pa ja to znam decenijama. Nema razloga da mi to ne znamo, zašto ne bismo znali, Izraeljci su Boži narod po starom zavetu, zašto ne bismo mi to znali? Ali možda neko neće da mi to znamo, jel tako? Ne brinite, falsifikovali su istoriju, rimska crkva i komunisti i
i ko zna koje još sile koje nismo ni svesne. Znate, možda, možda u tome možete da proniknete u značaj onog divnog obećanja Hristovog iz Jovanovog evanđelja 8. glava 32 koje znate na pamet, da ćete saznati istinu i da će vas istina osloboditi. To nema ništa lepše u životu, nego biti istinoljubiv, služiti istinu, kako je rekao Samarijan Isus, u duhu i istini, jer ako imate duh, onda imate, imate duh, pokretačku živu silu, najvećeg će sila u univerzumu, duh Boga Izraeljevog imate, i u istini služite tom istom Bogu, pa vam to rađa u vama i spokoj i mir i vodi vas u pokoj njegov koji je obećan, vidite, njegovom narodu. Još u Starom Zavetu, a vidite, ponovljeno u posledici Jevrejima u Novom Zavetu. I idete u taj pokoj i onda život ima smisla, onda sve ima smisla. I ovi događaji strašni u svetu imaju smisla. Piš, Hrist je rekao, dići će se narod na narod. I njegovo proročanstvo imaju smisla i naše istrajavanje u veri ima smisla i sve ima smisla onda, braći i sestri. Ako nešto treba da postoji u crkvi Božijoj, istinskoj crkvi Božijoj u ovoj zemlji i drugde, to je smisao, osjećaj za smisao i ta nada koja ne sme nikada da ugasne. Nisu uzalud ljudi rekli i ne kaže uzalud naš narod da nada umire poslednja. Nada je ono što ume da čuva jedan narod, da ga drži, da ide napred. Nada je ono što ume da nas greje kada sve vatre se ugase. Nada je ono što nosite u srcu i ne može niko da vam uništi, makar vam uništili sve što imate u životu. Pa i sam život. Nada. I opet će izabrati Izraelj, kao što smo čitali kod Isaije 40. glava, pa narod će izabrati opet Izraelj. I narod će izabrati opet tu istu zemlju koju je dao Izraelju. I narod da to znači će izabrati opet Jerusalim. Wow, kakva spoznaja, kakva logika. Pa koji je glavni grad bio Izraelja kad je ujedinjen živo u obećanoj zemlji? Jerusalim, naravno. Ne smo razgovarali ovih dana, ja se nadam, ne znam, možda do kraja ovoga veka, ovog sistema, možda jednom budemo imali para dovoljno, braći i sestri, ja bih volao da odete u Jerusalim, ja bih volao da tamo odemo za praznik Senice, sam sa mojim prijateljem Džinom pričao, on je jedne godine išao, to je tako divno, on kaže, ništa nema lepše za praznik Senice nego biti u Jerusalim, jer je ceo grad tad fokusiran na značenje praznika Senice, znaju Jevreji, otprilike da je taj praznik, praznik radosti i prosperiteta i tako dalje. I ceo grad je usmeren na tome. Pri tome, kad ste u Jerusalimu, ne morate da se sekirate oko šabata, drži ga ceo grad, osim arapskog dela koji vodi svoju politiku i niko ih ne dira, uzgled budi rečeno. Kad ste u Jerusalimu, ne morate misliti ni šta će vam se naći na tanjiru, sve je čisto, hrana je vrlo, vrlo ukusna. Ja bih volio da bar jedan praznik provedemo u Jerusalimu, da osetite to. Pogledajte samo mapu sveta, hteli ne hteli ljudi, samo u centru cele zemlje, u centru cele zemlje, planete zemlje, centru globusa gde ste, nalazi se Jerusalim. I osjećaj ne mogu da vam opišem, jeste jedan poseban osjećaj, to su mi rekli me jedna prijateljica moja jevrejka, da je osjećaj poseban kad se nađete u njemu, jeste poseban osjećaj. Jer znate da ste u centru sveta. I znate da je to budući glavni grad sveta. I znate da će opet izabrati Bog Jerusalim i Izraelja. Bog je veran. Bog nije čovek. Znate, ljudi upodobljavaju stalno Boga po svojim nekim zamislima, interesima, ne znam ja. On je antropomorfan, on je ko ljudski neki Bog, koji ume da vas, koji će da vas slaže i koji će da vas prevari i koji će da vas pusti da živite u zabludama i koji će, ne, apsolutno ne. Naš Bog Izraelja se gnuša toga. Naš Bog Izraeljev ne da to, zato nam je nekim od nas naš Bog Izraeljev dao da svojevremeno nanjušimo tamo gde smo bili u asocijaciji, da nanjušimo neke gadne stvari koje ne samo da nisu u skladu sa Bogom, nego su toliko daleko od njega, da se on gnuša tih stvari. Ali to se razrešava polako, morali smo da budemo strpljivi. Ali ne tražim od vas da mi se zahvaljujete nešto, ali verujte mi sad. Ovih dana šta se dešava u Africi je nešto što se nikad nije desilo u istoriji crkve Božije, ali zahvalni mi budite što niko od nas više sa tim veze nema. Mi smo se udaljili od te organizacije koja baštini takve, koja nije htjela da se od njenog rukovodstva, rukovodioca koji nije htjela da se s tim obračuna kad je vreme.
koji je nas optužio da mi širimo, kada sam imao mi, da smo mi, molim vas, ljubomorni, što ja ljubomorni, što ja imam da budem ljubomorni ja na neku Afriku ili neku Aziju ili Australiju. Ako me pitate na koga sam ljubomoran, braći i sestre, na vas sam ljubomoran, vas koji sedite ovde, ljubomoran sam na svoj narod, koji želim da bude oslobođen od mraka i tame, viševekovne tame, duhovne, na vas sam ja ljubomoran. Koji sedite ovde da ostanete verni. Na vas sam ljubomoran da razumete što bolje reč Bože. Na vas sam ljubomoran da uđete u savez sa Bogom dok je vreme. Jer vreme ističe. Na vas sam ljubomoran. I na svoj narod sam ljubomoran ja. Ovde. U tom smislu. A ne zanima me to što će Afrika. Afrika će imati Bogu da odgovori za sebe. I Australija i svi ostali. Ja sam na vas ljubomoran. Jeste. I izgaram zbog vas. Često i pred Bogom, i u molitvama, i u proučavanju, i u biranju tema, i u razmišljanju kako da se pokrenemo napred, na vas sam ljubomoran, ali sam i za vas srećan i na vas sam i ponosan, uzgo da znate. Jer kroz sve te relativno stresne i teške situacije ostali ste verni i dalje i niste postavili besmislena pitanja i niste se trudili da idete ljudskom logikom, ipak ste prihvatili da je to volja Božja takva, da ima razloga za to, sigurno da ima razloga za to i da će sve na kraju biti dobro. Biće. Biće jer znate da se sve uvek rešava na dobro onima koji ljube Boga. Vi ste pokazali na više načina da ljubite Boga. Znate kad mi je rekao napisa, ja ne mogu da se tebe pošaljem odmah, znaš, takva situacija, bio sam srećen. Bravo, rekao sam, to je stav koji ja sam ljubomoran da vidim kod svakog od vas. Želja da se Bogu ugodi, to je ono što je njemu najpreče. A kad ima želja, onda će se naći, znate, ko ima želje i volje, nađe način. Nađe način, odnosno, to je ono što je najvažnije. Ako neće da služi Bogu, naći će izgovore. A njih možete uvijek da nađete. Naš narod je maher za to, da se nađu izgovori, da se kuka stalno. I Bog je uvek kriv. Znate šta smo mi Bogu zgrešili? Bog je kriv, pazite vi, u svesti nacionalnoj, Bog je na prvom mestu, on je kriv. Nismo mi krivi, ne, nikako, nikako, kakvi. Ne, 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 Bog, šta smo mi Bogu zgrešili da on to tako nas? Ali to dati od Edenskog vrta, nemojte da se, to je ljudska priroda Edenskog vrta. Sjetite se Adama. Jesi, kaže, što si, kaže, go, pita ga gospod, jesi da nisi možda jeo sa onog drveta? Ne, ja, ne, nisam ja kriv, nego, slušajte vi, optužba na Boga ide, direktno, žena koju si mi ti dao, sad je Bog kriv što mu je dao ženu, on video Bog da kako on pati bez družbenice, bez supružnice, i sad je Bog kriv, žena koju si mi ti, kaže, dao. Onda se Bog će žene, a što? A pa ne, nisam ja, ne, nisam ja, nego zmija, znaš, ona zmija tamo je, kriva, prevarila me i tako dalje. Znate, to vam je ta ljudska priroda koja tako ide, cirkularno, stalno. No, mi pričamo o tome da je Bog obećao da nam da pokoj. 63. glava kod Isaije, u Isajnoj knjizi, i evo ga 7. stih koji kaže: proglasit ću milosti gospodnje, a to smo već pročitali, ali sam htio da kažem, bogatstvo svoje ljubavi obdario. Pa koga obdario bogatstvo svoje ljubavi? Izrael, koliko ja ovde vidim. Koliko ja ovde vidim, ne kaže, jeste, to je, da, on opisuje Izrael kao jedan neveran narod, kao preljubnicu, sve, ali ne kaže, u što je mrzim, u što ću sad da im, gde vi to vidite? Nego će opet odabrati Izrael. O nesretni vi koji mislite i živite u zabludama kako ste vi zamenili, možete misliti tu bahatost, mi smo zamenili Izrael, mi smo zamenili Jevreje, mi smo... Niste vi nikoga zamenili, vi nominalni hrišćani, hvala Bogu da niste, jer takvi kakvi jeste, mislim bi vas Bog vrlo, kad biste bili realni i videli sebe i svoje stavove i svoje bezakonje i svoje paganstvo, budite srećni što vas Bog nije uništio. Svoj narod on nije poštedeo, da. A što bi poštedeo bilo koga od vas? No, u svakom slučaju, kao što vidite, Bog daje pokoj. I razmišljajte o aspektima Božje zajednice sa čovekom i to razmišljajte u ličnom kontekstu, braće i sestre. Dajte malo, uključite lični kontekst. Knjiga ova Biblija odnosi se na nas. Evo, čuli ste od naučnika da mi dinarci, dakle, imamo gene izraelske. Jeste, Biblija jeste istorija od početka do kraja Izraeljeva. Ostali se narode spomenu kada dolaze u dodir sa Izraeljem, stoji, ali od početka do kraja znamo da je to knjiga Izraeljeva.
preci Izraeljevi su tu Avram, Isak, Jakov, onda znamo da ide teče, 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 teče priča. Pa šta vidimo u otkrivenju? Opet vidimo po svakom plemenu izraelskom nazivaće se jedna kapija u Novom Jerusalimu. Pa šta nam to govori? Neki će reći, pa to govori da ova knjiga nema veze sa nama. Ne, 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 ima. Evo vidite, imamo izraelske gene, pomešani sa dinarskim genima. A Bog je rekao, rastrešće dom Izraeljevu sve narode, svuda će oni da padnu i tačno će znati gde su. I neće ni jednog Bog da zaboravi. Jel se to odnosi lično na svakog od vas? O da, veoma. O da, veoma, i odnosi se odmah i sad na svakog od vas. Razmišljajte lično. Zatim kaže 63. glava, idemo u 8. stih. Jer on reče, zaista su oni moj narod, sinovi koji neće biti neverni jednoga dana. Naravno, kad budu konačno vraćeni iz svog porobljenja u svoju zemlju. I njima je on spasitelj bio. U teskobi njihovoj nisu bez pomoći bili i anđeo koji je pred njima spasi ih. Oni sam ljubavlju svojom i milošću svojom izbavi i podiže ih i podrža u stare dane. Ali vidite, u svojoj toj idili uvek jedan tamni oblak, da tako kažemo, u ovoj zajednici, a očigledno je da Bog, potpuno nam je jasno da Bog ovde želi i pokoj i mir, stabilnost i bezbednost svom narodu. Ko je bio ovde oblak crni? Narod, sam narod je to bio. Ko ovaj naš današnji narod? Pomešani gena dinarskih izraz koji vidiš da smo mi Bogu zgrešili. E, isto tako ovde bio narod, braći i sestre. Narod je očigledno, to je ono što će da bude poenta koju ću ja sad pa nadalje da vam podlačim, jasno je, narod je bio problem, ne Bog. I to je stvarno suludo šta su ljudi napravili od Biblije. Jedna suluda knjiga koja u Starom Zavetu propisuje moralni zakon za tvoje dobro, u Novom Zavetu kaže ne, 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 ništa od toga, samo ti veruj u Hrista, Mesiju, nikakav zakon i bit ćeš srećan. Pa evo vidimo koliko je srećno čovečanstvo. Bog koji je dakle šizofrenik u najmanju ruku, jedan set zakona daje narodu u Starom Savezu, onda dolazi Novi Zavet i kaže ne, ništa to ne važi, to ništa ne valja. I da ljudi misle, kako kaže moj prijatelj Gene Porter, ljudi misle, kaže, da je Bog pogrešio. To je, kaže, nešto najluđe na svetu, tačno. Ljudi misle da je Bog pogrešio. Ljudi su Bogu proglasili dijagnozu. Ti si pogrešan, bon. Bog pogreši, Bog, ti si jedan šizofrenik, ja i zdravo. Mi idemo da pravimo svoju religiju, svoje hrišćanstvo, da. Koje je puno čega, pa onoga na što je Bog upravo upozoravao, izve, nemojte da gledate njihove puteve, ne idite putevima naroda, ne pitajte, kaže, kad uđete obećanu zemlju, ne pitajte kako su oni služili Bogu, ne pitajte, kaže, sve to, kaže, potite, uništite sve te njihove likove, idolopoklonstva, ne pitajte ništa. Jer su oni, kaže, u svojoj ludosti, radili ono što meni ni na pamet nije palo, pa su i svoju decu prinosili na žrtvu. Kada su prinosili svoju decu na žrtvu, nominalni hrišćani trebaju da se zapitaju? Pa baš u te dane koje oni slave kao najveće nazovi hrišćanske praznike, Božić, Uskrs, Božić i Uskrs primarno, a tu su i drugi, naravno, tu je i Halloween, odnosno Noć veštica i tako. Tad su najviše pagani umeli da divljaju sa svojim takozvanim divnim hrišćanskim običajima koji su današnji hrišćani tako prihvataju bez da razmišljaju čemu sve to služi, čemu sve to. Pa vidite, zašto je moja prva knjiga bila knjiga o Paski? Zato što ovaj narod pojma nema što je Paska gospodnja. Sve što je ovaj naš narod znao i sa čime je rastao, to je Euharistija ili ti pričešće. Ali oni ne zna naš narod, nima ko da ga nauči, braći i sestri, dok nije crkva Božja podignuta ovom narodu, pa nima ko da ga nauči da je to zapravo jedna patvorina, jedna laž, jedna falsifikat, jedno izoplačenje i izopačenje Paske gospodnje. Ko nam je donao to izopačenje? Pa naravno, ljubljeni i sveti pod navodnicima car Konstantin. A Bog kaže, kogod drži pasku, kako ne dolikuje, a ovo je izopačenje što hrišćanski svet radi, on izopačuje pasku, taj kaže, navlači na sebe bes i prokletstvo. Kaže apostol Pavle, pišeći Korinćanima. Znači, masa našeg naroda i svih drugih naroda pojma nema da takvim jednim suprotno Biblije običajima, takvom jednom izopačenjem zapravo navlači prokletstvo na sebe. Zato sam morao da napišem prvu tu brošuru, braće i sestre, ne bi li se narod osvedočio da treba da prestane da to prokletstvo navlači na sebe. A onda mu treba reći ko je taj svetac koji se tako divno slavi i kome grade vajne crkve,
da u dan koji je on zakonio, u nedelju, da tamo ljudi idu da se nešto klanjaju, da ljube one ikone i tako dalje. Onda je treba to narodu reći, pa onda mu reći, kad su već kod toga, koji je hrišćanski dan odmora? I ko je to tako nasilno prevratio hrišćanski dan odmora? Mi imamo jednu obrazovnu ulogu u ovom narodu, braći i sestre, osim toga da mu budemo primer i da mu budemo na blagoslov, apsolutno. I ja ovo sve ne govorim zato što ja mrzim svoj narod, ja govorim zato što volim svoj narod. I što mi je stalo da se izbavi iz te tame, da sazna istinu, da ga istina oslobodi. Pa nema ništa lepše, nema ništa važnije u životu jednog čoveka, jedne žene. U životu jedne porodice, na kraju krajeva. Kad je ona slobodna i istinoljubiva, ona je blagoslov onda i sebi i svima drugima, zar ne? Prema tome, narod je ovde bio problem, deseti stih. Ali se oni, kaže, odmetaše i žalostiše sveti duh njegov. Žalostiše sveti duh njegov i onim neprijatelj postoji ratova na njih. Je to Bog želeo? Naravno da nije. Naravno da nije. Ali šta je mogao? To nije bila njegova namera, braće i sestre, ali sve se to događalo da bi nama pokazalo nešto. Da bi nama podarilo određeno razumevanje. Je stih 11. Opomenu se tad narod njegov starih vremena Mojsija, gde je onaj koji ih iz mora izvede sa pastirem stada svoga, gde je onaj koji usred njih sveti duh svoj metnu, koji je Mojsija u desnicu vodio slavnom svojom mišicom, koji pred njima vodu razdvoji da bi sebi večno ime stekao, koji ih vodi kroz valove, kao konje kroz pustinju i da se ne spotakoše, duh gospodnji ih odmoru vodi, evo je reč, duh gospodnji ih odmoru vodi, kao kad stado u dolino silazi, tako si ti narod svoj vodio da bi sebi slavno ime stekao. Dakle, vidite, on vodi svoj narod da bi mu dao šta? Pokoj, mir, počinak, počivanje. I tako ovo naše putovanje ka kraljestvu Božem, braći i sestre, nije određeno našom okruženjem koje nas je svuda oko nas, okruženjem u kojem mi, nažalost, moram da kažem, nažalost, nekada moramo da se suočimo, da živimo u takvom okruženju i da moramo nekada kao pravedni Lot, da se naša duša prevraća i da nam se okreće želudac i da se muči duša naša zbog bezakonja i grehova koje gledamo u našem svetu. Ili čujemo, o tome prenosi i štampa, televizija je tu, a najbolje naše okruženje kad čujemo kako sočno opsuje Boga. Strašno. Dakle, naše putovanje nije određeno ovim našim okruženjem. Naše putovanje može da bude putovanje počinka, da ga tako nazovem, ili može da bude jedno putovanje muke, kao što već vidimo ovde. To zavisi u mnogo čemu na tome kako mi pristupamo, dakle, ovoj realnosti. Dom Izraeljevi nam je primer na mnogo načina. Njihov primer, vidite, o tome na način na koji su oni činili stvari bez Božijeg svetoga duha. Evo vidite, sveti duh se spominješ ovde u Starom zavetu. Njegov sveti duh, koji želi da ih vodi u počinak. Pa zar mislite da taj duh u nama ne želi da nas vodi u počinak? A za vas koji još niste primili taj sveti duh, imam i danas vrlo odgovarajuću, ali kratku jedno upozorenje, a imam i logično pitanje, na koje želim da mi logično odgovorite ako budete mogli. O tome malo kasnije. Dakle, mi ovde imamo, znači, jednu grupu ljudi, mnogo toga što je učinjeno, da su oni činili bez Svetoga Duha, i to je sad zapisano nama za nauk, imamo grupu ljudi koja nije bila sposobna, braće i sestre, da uđe u taj pokoj koji im je Bog nudio, zato što oni nisu imali šta? Pa nisu imali silu Svetoga Duha. Njihov primer zapravo je odraz odluka, izbora i stavova koji svi potiču od jednog uma koji nije sagrađen na zajednici sa Bogom, koji se ne zasniva na zajednici sa Bogom.
I naravno, očigledno da mi možemo da vidimo prednost koju mi imamo zato što imamo pristup Svetom Duhu i mi možemo da izgrađujemo tu zajednicu i mi možemo da dođemo u taj pokoj, braće i sestre, mir sa njim. Jer naš pokoj, naš mir je u njemu, kao što kaže opet Isaja u 30. glavi, stih 15. kaže: jer ovako govori Gospod večni, svetac Izraeljev, u miru i pokoju spas će vama biti, u tišini i u pouzdanju biće snaga vaša. Ali vi to, govori sa starom Izraelju, vi to nehte doste. Jeste, ja se čudim zašto i neki naši sunarodnici to neće. Ja ne znam, zar im njima nije privlačan mir i pokoj da imaju spas i da u tišini i u pouzdanju bude njihova snaga. Ja ne znam, zar to nije nešto što bi trebalo da bude prirodno želja svih nas, ali izgleda da nije. Ja imam neki utisak, a to je verovatno utice ovog strašnog paganizma viševekovnog u našem narodu, da se naš narod boji Božje reči. Ali ne boji onom zdravom smislu, nego se boji da uopšte čita i da zna šta je u njoj, jer neće to. Pazite, to je vrlo, vrlo svojstveno jednom drugom narodu, čije gene ja također nosim. To je vrlo svojstveno jevrejskom narodu. A, znaš, neće jevreji to da čitaju, neće. Jer ako budu to čitali, onda znaju da su obavezni da to drže. Pričamo o Starom Zavetu. Ne bi oni to da čitaju, znate, ne bi oni da čitaju šta su 10 zapovesti, ne bi oni da čitaju, ne, neće čitaju, možda će da imaju ove ritualne, rituala subotja, bogosluženja i toliko, ali neće čitaju šta tamo piše, se upuštaju u imate i neke dobre rasprave i, i knjige čak u jevrejskom svetu, na primjer o držanju šabata, značenju šabata, o značaju mikve, mikve to je ono potapanje praslika krštenja našeg u Novom Savezu i tako dalje, tako dalje. Ne, neće li to da čitaju, jer onda će znaju da će biti obavezno da to moraju da drže. E onda, pošto ne čitaju, oni se drže toga da oni to ne znaju, znate. E tako otprilike imam utisak da i dobar deo našeg naroda tako rezonuje. Nećemo da znamo, nećemo da čujemo, nećemo da čitamo, pusti. Imamo mi našu tradiciju, mi to znamo, jezda nemamo pojma dakle ta tradicija i šta, ali mi toliko znamo, nećemo da je. Zašto? Ja ne znam. Vidite, Izraelci su videli onu armiju kako dolazi na njih i mogli su da vide svojim vlastitim očima to ogromno mnoštvo koje ide na njih. I tačno su znali, vidite, koja je njihova pozicija, opkoljeni su, nemaju kud. A šta mi je rekao Mojsije? Mojsije kaže: sad stojite mirno i vidite spasenje od Boga, spasenje večnog. I ta ideja o spasenju ili pobedi, ideja o spasenju ili pobedi, kao što evo pročitali smo kod Isaje, vidite, povezana je sa rečju nuvah, ili sa rečju pokoj, mir, počivanje. Znači, ideja, osjećaj pobede, spasenja, pobede, spasenja, povezana je sa rečju pokoj, nuvah. I možda je to bolji način da time možemo da onda shvatimo kako Bog posmatra, koja je njegova tačka gledišta kad je u pitanju taj pokoj. Jer u 66. glavi opet smo u Isaji, kao što vidite, koga ćemo jednog dana analizirati poglavlje po poglavlje, 66. glava kod Isaije, to bi trebalo da je poslednje poglavlje Isajino, jeste 66. glava, a stih je prvi: ovako govori Gospod, nebo je presto moj, zemlja je podnožje nogama mojim, kakav mi vi dom sazidati možete i za koje, moje počivanje koje mesto dati? Znači, sav univerzum je on stvorio, sav kosmos koji treba da nasledi ko? Pa naravno, njegova deca. Jer kao što znate, sva tvorevina Božja čeka, uzdiše da se jave, to je da se rode sinovi i kćeri Božji u porodicu Bog. Znači, Bog gleda, vidite, na celu tvorevinu i kaže: ubre. I kaže lepo Izraelcima, a time i nama: gde je, kaže, mesto da ćete, da možete mi date odmorište, gde? Mogu da kaže: znate šta, ej, moje počivalište, mesto gde ja počem odmaram se, je samo moje presto na nebu. Ili, moj počivalište je ovde ili je onde. Ne, ali on, vidite, kazao u drugom stihu: sve je to moja ruka to stvorila i sve je to postalo, govori Gospod. Sve što postoji, ne moj presto na nebu, ne ni sam univerzum,
Ja sedim na mom prestolu, ja mogu svoje noge da stavim kao podnožje da mi bude na zemlja, ali ovo, što, ovo je ono što je mnogo značajnije meni, mnogo, mnogo mi je bitnije od bilo čega drugoga. Pazite vi, šta je to? Evo, drugi stih, na kog ću ja pogledati? Podvucite ovo, označite, dajte da vam kada odčitate, jednom kada budete čitali možda ovo nekada, da vam blješti u oči čime ste podvukli. Evo na kog ću ja pogledati, na nevoljnog i onog kome klone duh, mislio se na onoga kome smera duh, koji, na onoga koji se moje reči boji. Ljudi moji, ko se boji Božje reči? Pokajnički duh, braći i sestre, gde je pokajnički duh? Vi koji slušate ovo, to je ono na što Bog gleda, ne zanima njega šta ćete vi da uradite, kakve zadužbine, kakve ćete vi da gridete građevine, šta ćete vi sve da nosite krstove oko vrata njemu u čast, ili ne znam šta druge, koje druge fizičke stvari da radite. Ne, ljudi moji, na kog ću pogledati, ovo je meni važno, kaže Bog, ovo je meni najvažnije. Ni to što sam stvorio univerzum jeste, važno mi je, ni to što mogu da stavim na zemlju podnožje nogama mojim, ne. Sve to stoji. Ali ovo mi je važnije od bilo čega. Na nevoljnog i na onog ko me klone duh i na onoga koji se moje reči boji. Ima li vas još koji se bojite njegove reči? I tu upravo vidite, Bog, tu vodi naše oči da čitamo i dovodi nas do te tačke. Znači, dovodi nas do jednog mentalnog sklopa. Da bi on onda mogao da uđe u pokoj sa svojim narodom. To je Božja perspektiva, to je Božji pogled na stvar, braće i sestre. I mi treba, potrebno da mi mislimo o ovom, o ovome, o pokoju, upravo iz Božje tačke gledišta, bar povremeno da tome mislimo. Jer postoje mnoge okolnosti oko nas, koje nas okružuju. Mnogo što što je u ovome svetu, što uopšte nema nikakav mir u sebi. Pođite od svojih bližnjih. Pođite od svojih bližnjih. Gde vidite mir? Nikakav mir. Oni nemaju nikakav mir. Oni gledaju vesti, oni skaču. Skaču na stolicama od nespokoja. Oni ne spavaju, brinu se za ovo, brinu se za ono. Oni rade, postali su radoholici, samo da ne bi razmišljali kako. Oni se stalno brinu, boje, štrecaju, šta god, i time ume da optrećuju i nas, i druga svoje potomstvo. Nema, braći i sestre, nigde u ovome. Pođitam samo od njih, da ne pričamo o pokoju. Kakav pokoj? Pa pogledajte u kojom su situaciji sada. Onaj nesretni rat u Ukrajini, evo već se prelio u drugu godinu. Amerika samo što nije ovoga meseca, juna meseca, početkom meseca doživjela kolaps, odnosno bankrot. Koliko je već banaka pre nekoliko nedelja već bankrotiralo? 2-3 banke. Uzdrmaše ceo ekonomski sistem te iste Amerike. Mi veštački uspevamo, nekako državamo ovu našu valutu, kaže mi drugar jedan iz menjačnice, šta je tebi, kaže mi šta bi trebalo bude prava vrednost dinara u odnosu na evro i tako dalje. A jedna žena sa pijace nedavno reče, joj, kaže, sad kaže ovako, dok nam ne udari leto, kaže, kad nam udari leto, ja leto evo došlo, šta li ćemo onda? Poplave ste videli, prvo suše pa poplave, znači to je sad novi ciklus izgleda neki vremenski koji će da nam vlada u svetu i zemlji. Braće i sestre, nema nigde nema mira, pokoja u svetu u kojem živimo. A nama naš Bog obećao pokoj i želi i nudi nam taj spokoj. On želi da ima tu zajednicu sa nama, koja je zapravo puna spokoja, tu je zajednica jednog pokoja, zajednica mira, onaj mir Boži koji prevazilazi svaki razum, kako ga je Hrist nazvao u Novom Zavetu. Reč pokoj, vidite ovde, kao što smo pročitali reč pokoj koji čitamo u Isaiji, zaista se odnosi na bezbednost, određenost, da smo u miru, da smo ukorenjeni ako hoćete, apsolutno izvestan pokoj i mir. A suprotnost celom stvorenom univerzumu, kosmosu,
U suprotnost, Bog želi da učini svoj pokoj sa svojim narodom koji traži pokoj kao način života. Božje mesto, Božje odmaralište, ako hoćete, mesto počivanja, jeste sa njegovim narodom koji odbacuje, upotrebit ću ovo što nam dobro znamo iz praznika besvesnih hleva, upotrebljuje, koji odbacuje kvasac ovog zlog sveta. Mi vidimo u Bibliji da je Dom Izraeljev apsolutno omašio da to učini, naprotiv, Dom Izraeljev je jurnuo pa prihvatio sav taj kvasac i napravio od sebe, sad slobodni bili od Egipta, napraviše od sebe pagane, braći i sestre, izgubiše kao rezultat toga svoj identitet, utopiše se među pagane, to su hteli, Bog im rekao, to hoćete, deco moja, evo, izvolite. To ćete čuti u ovom intervju koji imam sa Gino Porterom. Jer ja imam privilegiju da imam 2 sata slobode da govorim šta hoću, sve što mi je na srcu. Pa sam iskoristio da kažem da imamo sada kao nada Izraeljeva, da Izraeljci imaju svoj radio, da Izraeljci imaju svoje mesto počivališta kao organizacija, imaju nadu Izraeljevu. Svi Izraeljci na ovom prostoru i drugde u svetu imaju nadu Izraeljevu kao svoj sidro svoje, za koje mogu da se uhvate, koji ih neće izneveriti i koji će sidro, mogu da se uhvate za to sidro i da će sa tim, na tom brodu nada Izraeljeva da plove kuda ka obećanoj zemlji, ka kraljestvu Božijem. Ali narod će da žive po pravilima Božijeg zakona, ne može drugačije. I ne može neko da nam se provuče, da nam se izvuče, kao što su probali. Grupa od 27 lokalnih crkava u Keniji je pokušala. Trpeo ih je Terry Nelson dok je mogao, on je nama zadužen za Afriku. Trpeo je dok je mogao i posle rekao, e pa nećete više. Ali nemojte da brinete, ima u Keniji još pojedinaca. Mi smo imali alternativni uvek plan. I mi se sada večeras ćemo ponuditi jednom finom, obrazovanom, dragom momku koji je meni, prema meni uvek imao poverenje. Ponudit ćemo da bude naš tamo predstavnik i da tu malu svoju kućnu, kućnu zajednicu, da bude ona predstavnik Nade Izraeljeve. Ali pričamo o pokoju, braće i sestre. Izraeljci su odbacili taj pokoj. Izraelci umjesto toga šta su radili? Izraelci su lepo podneli Egipat sa sobom u svojim srcima i svojim umovima i to je upravo lekcija za nas. Lekcija za nas da život bez Božijeg svetoga duha je u stvari život bez Boga. Jeste me čuli svi dobro? Život bez Božijeg svetog duha je život bez Boga. Izraelci nisu imali sveti duh. Živeli su i delovali bez njega. Dakle, Izraelci su nam primer da život bez Božeg svetog duha neće moći da ih dovede u zajednicu u kojoj vlada spokoj, mir, tišina i počivanje. U psalmu 51. koji inače je psalam pokajnički kralja Davida nakon što je sagrešio sa Virsavejom, stih 9. kaže u psalmu 51. Pokropi me isopom i očistit ću se, umij me i bit ću belji od snega. Kaže, daj mi da slušam radost i veselje, da uživam kosti što si potro. Pogled svoj od greha moga skidaj i očisti sva nedela moja. Daj mi, Bože, čisto srce i duh prav ponovi u meni. Ne odbij me od lica svoga, svetog duha svoga ne uzmi od mene. Znači imao je sveti duh kralj David, jedan od retkih ličnosti iz Staroga Zaveta. Mi, braći i sestre, ovde dakle govorimo o blagoslovima i pogledate ove izjave Davidove i onda shvatite i da se oni odnose na nas. Još kako? Ne odbi, stih 14. Vrati mi radost spasenja svoga i duh spreman da me podrži. Naučit ću putevima tvojim sve što ih krše i grešnici će se s tobom k tebi obratiti. Izbavi me od krvi, Bože, Bože, spasenja moga i tvoju ću milost jezik moj slaviti. Usta moja, otvori Gospode, ona će hvalu tvoju proglasiti, da si žrtve hteo, ja bi ti ih prineo. Što je to lako. O, odmah, idemo žrtve. Juriš u tor, uzmi 10 najboljih ovaca, 10 možete misliti, 12, ajde, idemo da ih prenesemo na žrtvu. Kako je to? Kako je to relativno prosto i jednostavno?
Pa je prosto je jednostavnije nego da čovek se ponizi, i to je ono što je Bog rekao šta gleda, ponizan jedan duh, skrušen duh, koji drhti pred njegovom reči. To je mnogo, mnogo, mnogo lakše prineti žrtve, znate, jo. Prinesemo žrtve, ili tamo ima žrtva da budu i golubice, go super, uđete lepo u volijeru, odaberete golubčiće, golubicu i eto vam, žrtva i tako dalje. Mnogo je lakše, znate, ali nije to Bog hteo, braći i sestre. Vidite, i u Starom savezu Bog je zbog tvrdoće srca Izraeljaca uveo žrtve, ali nije Bog to uopšte izvorno hteo, i kao što je rekao da si žrtve, stih 18, hteo, ja bih ih prineo, ali ti za žrtve ne mariš, žrtva Bogu mila je, duh skrušen, srca skrušena i smerna, ti ne odbacuješ Bože. Gde su ta srca skrušena i smerna? U našem ovom okruženju, samo vidite, ljudi se pene svojim sramotama i pene se svojim ponosima. I slušate kako se takmiče ko je napravio nešto gluplje i luđe i grešnije i budalastije. I wow! I to je sada wow, znate. Jer i mi, kao što vidite, braći i sestre, možemo poput naših predaka Izraeljaca da ponesemo sve to sa nama dok idemo na ovom našem putu na koji nas Bog vodi. Baš kao što je on vodio dom Izraeljev ka zemlji obećanja, on sada vodi nas ka zemlji obećanja, ka kraljestvu Božijem. I on gleda na žrtvu ljudsku koja je skrušen duh, smerno srce, na to gleda. Skrušen duh i smerno srce, da. Jer to nije tipično i prirodno u ljudskom životu, u ovome svetu, da imate skrušen duh i srce smerno. To je potpuno neprirodno kad gledate i kada biste razmišljali u kontekstu ovoga sveta. Ali, braćo i sestre, mi ovde koji sedimo i vi koji eventualno slušate i nešto se prenemažete na onoj klupi figurativnoj koju sam više puta iznosio, mi, dakle, imamo šansu, priliku da razvijemo takav mentalni sklop i da s tim mentalnim sklopom krenemo dalje na putu ka Kraljestvu Božijem. Sveti Duh će u nama da proizvede upravo to. Ako mu dopustite da radi u vama, proizvešće duh smeran, srce skrušno i smeran duh. I skrušen duh, još kako će da proizvede, da znate. I to će da napravi na jedan vrlo pozitivan način, u pozitivnom smislu, ako ćemo mi taj sveti duh da koristimo onako kako je Bog namenio. Lepo je neko citirao ovih dana, da mi treba da stavimo znanje u taj sveti duh i onda Bog može da radi sa tim znanjem. Neće duh sam od sebe da vam da znanje, da vi sve znate i da sve ne znam ja šta. Proučavanje Biblije je zato bitno da bismo stavili svoj duh i da bismo ga koristili da nam uveća to znanje, da nam ga razjasni. Zato je sveti duh bitan. Vi možete imati akademsko znanje, braće i sestre, ali ako nemate sveti duh da to razjašnjava i da vam to pokaže dubine i da vam pokaže ne samo slovo zakona, nego njegov duh, onda ne možete ići napred kako treba. No kao što mi budemo napredovali na našem putu, potrebno je da držimo na umu šta je Božja namera. Božja namera, druga Mojsijeva 13. glava. U 13. glavi ćemo lepo da nađemo, vrlo jasno, da se govori, naravno, o prazniku koji smo mi držali nedavno, i kao što znate, u taj praznik možemo reći da smo ga držali sami. Držali smo ga prvi put i smo morali da se odvojimo od kvasca, groznog, egipatskog, afričkog, kako god hoćete da ga zovete. Mi smo morali da se odvojimo i mi smo morali da držimo praznik sami. Ja sam mislio posle praznika da se mi odvojimo, međutim, eto, Bog je drugačije imao u vidu i mi smo to i učinili. I tu imamo sedam, dakle, dana beskvasnih hlebova i imamo zapovez da se ne sme jesti kvasac uopšte, niti da se nađe u našim granicama. I pogledajte šta kaže, Egzodus 13, znači druga glava, 13. stih. Šta sam rekao, ne, hteo sam kažem druga Mojsijeva 13. glava, to sam hteo da kažem. Ponekad se zagubim u brojevima, što juče kaže jedan... ne, to je bio Adi sa sladolom, sada trebamo platiti, ja volim njegov sladol, ja treba platim i naravno uvijek omašim, ja to i ne računam,
O, kažem, tvoja matematika je gora od moje, jest, rekao Adise, gora je. Uvek je bila i uvek je tako, nažalost. Trudim se da je popravim, ali nešto mi ne ide tako lako. A ništa u životu nije lako, ali nema veze. Trud je ono što vredi. Dakle, 13. glava, druga Mojsijeva. Pogledajte, molim vas šta kaže u 8. stihu. U 8. stihu kaže: Tad ćeš sinu svome kazati, ovo je na uspomenu za ono što je učinio za me Gospod, kad sam izlazio iz Egipta. 9. To će ti biti kao znak na ruci tvojoj i kao spomen među očima tvojim, da ti zakon gospodnji bude u ustima tvojim, jer te krepkom rukom gospod izveo iz Egipta. Zatim, znači, to će biti znak na tvojoj ruci, desnoj ruci, i bit će spomen između tvojih očiju. A šta nam je između očiju? Um, braće i sestre, um je tu. I sad samo u prolaznom komentaru da vam kažem zašto se žig zverin nameće na desnu ruku i zašto se nameće na čelo. Vidite, na čelu već oni dobro deluju sa našim decom preko ove veronauke koja nema veze sa Biblijom, a desnu ruku, e, to će da nametnu. To će da nametnu, kao što Hrvatska, pročitali ste ovih dana, jeste perjanica za uvođenje nedeljnog zakona. Ako ste čitali ono što sama čitali, ste objavio sam svima ovde taj članak. Hrvatska, katolička zemlja, cveće katoličke crkve, cveće Rima, jedna od najdražih kćeri Rima, Hrvatska, vidite, Hrvatska ne odustaje od nedeljnog zakona. Već je probala, već je imala referendum ranije, već je probala da ga uvede žestoko, onako i diktatorski, nije joj uspelo, zbog tih velikih supermarketa koji su se žalili da ne znam ni ja šta. E, zato je Hrvatska sad smislila novu taktiku, da će im 16 nedelja neka rade, pa neka im to bude ok, a ostalim nedeljima neće da rade, braće i sestre. Nije šija nego vrat, ali nema veze. Hrvatska vodi perjanica za uvođenje nedeljnog zakona. Blago nama i blago svim Hrvatima. Ali ne brinite, uvešće oni to i ovde. Nemojte da mislite da se u Srbiji nema perjanica. U Srbiji, grad koji je vodeći za uvođenje nedeljnog zakona, perjanica je Bajina Bašta, gde su se već dogovorili i privrednici i zakonodavci da će to biti, samo još nije izglasano. Čekam kad će. Ne znam šta čekaju ako me iskreno pitate. U Crnoj Gori ja mislim da je bio referendum ili su već taj zakon uveli, znači nemojte me držati za reč, naći ćemo sve to lako na internetu, ali Hrvatska sad izbija kao perjanica među južnoslovenskim narodima. Ne znam da li ste svesni šta to znači, ali bit ćemo kada dođe vreme. No, 16. stih pogledajte još u 13. glavi druge Mojsijeve, 16. stih kaže i ponavlja: to će ti biti kao znak na ruci i kao počeonik među očima tvojim, da nas je krepkom rukom gospod izveo iz Egipta. U našem slučaju iz našeg duhovnog Egipta. Dakle, zakon Boži, braćo i seste, će biti u tvojim ustima. I to mora da bude sa tobom kontinuirano, novozavetni hrišćaninu i hrišćanko. To mora da bude način na koji ti posmatraš život. To mora da bude rezultat stvari koje ti činiš rukom i umom. Jer u istom petom knjižu, ovo je šesta glava, u petoj knjizi Mojsijevoj, zakoni ponovljeni, 6.6, ovo možete lako i da zapamtite, evo ga, 6.6 kaže: i ove zapovesti koje ti ja danas dajem, drži u srcu svome. To je poenta novozavetnih hrišćana, braći i sestre. 7. stih nastavlja: objasnit ćeš ih sinovima svojim i kćerima svojim i govorit ćeš o njima kada sediš u kući svojoj i kada ideš putem, kada ležeš i kada ustaješ. Aha, ajde roditelji, roditelji, nećemo decu da izlažemo neprijatnostima. Nećemo decu, ko vam je to rekao? Ma ko vam je to rekao? Ma šta kaže Bog ovde u Bibliji? Za vas koji imate sinove i kćeri, šta kaže? Ovo vam je zapovest. A vi nemojte, vi čuvajte decu da ne budu jadna, da nemaju neprijatnosti. Zašto da ih čuvate da nemaju neprijatnosti? Da ih ovaj paganski svet muštra i da ih ljulja svaki vetar doktrine, kako kaže. Jel zato? Hteli ste decu, hoćete decu, odlično. Imate zadatak od Boga da ćete tu decu koju vam Bog bude dao da vas pitavate onako kako je on rekao. A vi nemojte. Pa kad budete gledali posle posledice,
kukajte i čupajte kose svoje. Možda ko Eva i Adam, znate, prezgrešiše Bogu, pa sad su imali da jedan blizanac ubije drugoga, to je prvo ubistvo u ljudskom rodu. Pa su posle gledali svoje potomstvo koje je izbačeno iz Edenskog vrta i gledali, pošto su živeli 1000 godina, mogli su da vide nekoliko generacija svojih potomaka, kako žive u jadu, bedi, čemeru, tuzi i u gresima. I da znaju da su oni krivi za to, jer su uzeli sa roda drveta poznanja dobra i zla. Objasnit ćeš ih sinovima, molim vas, gde ste roditelji, gde ste junaci, hoćete porodicu, super, evo šta to podrazumeva. Objasnit ćeš sinovima, dakle, kad, i govorit ćeš kad sediš u kući svoj, kad ideš putem, kad ležeš, kad ustaješ, vezat ćeš ih sebi, pazi sad ovo, vezat ćeš ih sebi na ruku i bit će ti kao počonik među očima, evo ga ponavlja sve treći put. Pa kad ponavlja dva puta, Bog nešto znamo koliko je važno, ovo je treći put da mi nalazimo, ćeš vezati za ruku i staviti kao počevnik među očima. Zašto? Zato što mi brzo zaboravljamo. Znati, četvrta zapovest, ova koju danas držimo, glasi: sećaj se dana od odmora da ga ne zaboraviš. Jer mi lako zaboravljamo. A mi vrlo dobro znamo po čemu je poznat naš voljeni narod i stalno kukamo na to naš narod koji zaboravlja, zaboravlja, zaboravlja. Nema zaborava. Nema zaborava. Hoće da ti Biblija bude temelj života? Onda mora biti temelj života i vaspitavanja dece, između ostalog. I ta deca su došla od Boga kao blagoslov od Boga. Pazi šta radiš. Pazite šta radite, očevi i majke. Pazite i šta želite. I da li ste spremni za ovako nešto? Ali vidite, vi ne možete ovo da učinite što piše ovde i da nemate nikakvu promenu srca ni uma svog. Ovo mora da ima, ovo ima veze sa unutrašnjim delovanjem tog istog duha Božijega, duha Izraeljevog, koji deluje na naše umove i na naša srca. A kako to deluje? Pa tako da Božji zakon je način na koji mi viđamo i uviđamo stvari i vidimo realnost, jel te? Zašto smo uveli onu grupu Realna dešavanja u svetu na Skype-u? Zato što to gledamo upravo Božjim, iz Božje tačke gledišta. Kada vi posmatrate nešto, onda morate da to gledate kroz Božje naočari, kroz naočari Božjeg zakona. Kada mi nešto radimo, to mora da bude motivisano, to mora da bude podstaknuto motivom Božjeg zakona. Pogledajte u 5. ponovili smo zakon, 11. glava, stih 18. Pogledajte, složite ove reči moje u srce svoje i u dušu svoju i vežite ih kao znak. Četvrti put imamo znak. Mi imamo znak koji dobrovoljno prihvatamo, a imamo žig koji će ova sotonska Evropa i sotonska Evropska unija i sotonske religije, nominalno hrišćanske, da nam nameću. I ako ga ne budemo prihvatili, po cenu smrti će da nam ga nameću. Braće i sestre, vizija. Bez vizije narod će da propadne, ali sa vizijom neće nikada. Telova mogu ubiti, ali duh ne mogu, kaže Isus Hrist, opominje. Nemojte da budete kao neke kukavice, jao, nećemo da držimo subotu zato što je to opasno, nećemo da držimo pasku jer je to opasno, nećemo da vaspitavamo decu kako treba jer to je, jao, opasno, jadna deca. Ama dosta više tog straha, bre, dosta više tog, ja ne znam kako to više da opišem. Dosta više tog uzmicanja, kome, bre, uzmičete? Svetu. Ljudima u svetu, ma nemojte. Pa šta je autoritet nama? Šta su nama autoritet? Ljudi, mrtvi i živi, ili nam je reč Božja autoritet? Jel reč Božja kaže da je živa, za nju kaže da je živa, a sećate se kako se kaže, živ da je Gospod. Tako je, naš Gospod je živ, on je ni kamen ni drvo. I njegov zakon je živ isto tako. Dosta više straha, straha od ljudi. Stalo čujem to, ili ljudi ne kažu, pa vidite u očima strah, ma kome bre, od koga strah? Bog je tu da nas vodi u utočište, Bog je tu da nas štiti, Bog je tu da nas vodi u odmorište. Ma ako Bog to, ako bi Bog danas, večeras ukinuo zaštitu koju nam pruža svakodnevno, jeste vi svesni toga? Svakodnevno nam pruža zaštitu. Kad bi nam to ukinuo večeras, mi bismo svi završili u nekom genocidu, pokolju, kako god. Ma ne da Bog svoj narod, ali svoj narod. A njegov narod su oni koji drže njegove zakone i zapovesti. Verno, do kraja istrajavaju to. Jer samo oni koji istraju do kraja biće spaseni.
reče Biblija, reče naš Gospod i nema druge. Dakle, vi ne možete ovo da činite što ovde piše ako niste imali ni jednu, ni za trunku da vam se nije promenilo srce i um usled delovanja Božjeg zakona. Dakle, koji je ovo? Četvrti put, složite sve ove reči u srce svoje i u dušu svoju i vežite ih kao znak sebi na ruku i neka vam budu kao počeonik među očima vašim. Aha, i opet, naravno zašto? Pa učite svoju decu time, valjda će deca da vide taj znak. Naravno ovde se govori figurativno, su metafore, ja razumem, ali razumete valjda i vi. I šta će onda biti? Napiši ih 20. stih. Evo vam ga 19. Učite sinove svoje i govorite im o njima kad sediš u kući svoj i kad ideš putem i kad ležeš i kad ustaješ. Oho, opet smo došli do vaspitavanja dece. Hoćete da znate kako se deca ispravno vaspitavaju? Učite ih Božjem zakonu. Evo pričali smo pred pouku, pričali smo o jednom detetu koji ima onako baš jaku volju i ono tako. Šta ona zamisli, to će ona. Pa znate šta, ako to dete ne bude vaspitavano da tu svoju volju potčinjava Božjoj volji i Božjem zakonu, šta će biti od tog deteta, šta mislite? Moralno čudovište. Kao što vidite da ima masa malih moralnih čudovišta danas u našem društvu, jer nema više zakona Božjeg, jer uprava u porodici nije kako treba da bude. Zašto smo imali pouku, imat ćemo je opet na kraju krajeva upravo Božjoj porodici na engleskom, bit će i na srpskom opet. Mi imamo filadelfijski model upravljanja, da samo da kažem to za one koje se pitaju, imamo hijerarhiju od vrha ka dna, imamo hijerarhiju gde se radi za dobrobit oni koji vladaju, rade dobrobit onih koji su nad kojima se vlada. Odnosno, oni koji rukovode, rade za dobrobit onima nad kojima rukovode. I to je jedna hijerarhija puna ljubavi, i to je jedna porodična hijerarhija, porodični model koji je Bog ustanovio u svojoj reči. I to nije diktatura, nego je pastirstvo. Vi koji imate, možda ovce nema vas mnogo, ali vi koji imate razlike kućne ljubimce, znate da i sa njima mora nekada se radi. I naravno, gledate, ne budete diktatori, nego da budete pastiri. I onda su rezultati relativno dobri. Sa decom je isto, u crkvi Božjoj je potpuno isto. 20. stih, ja mislim smo ga pročitali, napiši ih na stubove kuće svoje i na vrata svoja. Wow! A zašto sve ovo? Pa pogledajte, kad napuštaš svoju kuću, lepo je napuštaš, jer je vidiš, kad ideš, pričaš o tome, kaže, kad izlaziš i kad ulaziš. Kad je napuštaš, napuštaš je sa perspektivom Božjeg zakona na umu. Kada se vratiš u svoju kuću, kad se vratiš sa perspektivom Božjeg zakona koji imaš na umu, lepo kad ulaziš u svoju kuću, ti opet vidiš perspektivu Božjeg zakona je tu, kad se vratiš u svoju kuću, svoj porodici, ako imaš svoje deci. Božji zakon, braći i sestre, sve. Sve. I to mora da bude za nas. Koliko vremena svako od vas provede razmišljajući o onome što vidimo u svetu oko nas i analizirajući sve to s tačke gledišta Božjeg zakona. Ja mislim svi to radimo vrlo često, upravo zato što imamo i tu grupu na Skype-u gde se podsjećamo i dobro je što smo napravili tu grupu. Realna stvar je u svetu, u ovom realnom svetu, ovakvom zlom svetu. I dobro je što smo je napravili. Jer će neko vidjeti pre nego što izađe u kuću, neko kad se vrati u kuću. Božji zakon, braći i sestre, mora da bude deo našeg mentaliteta u mislima i u postupcima. I nemojte se zavaravati i slediti raspojasanost ovoga sveta. Jer se sećate, gde nema, kaže, proročanske vizije narod, je, kaže, raspojasan, nema više kočnicu, braći, u kom smislu? U moralnom smislu. Je naš narod raspojasan nego šta je? Jer su svi drugi narodi raspojasani i još šta su? Jer nemaju viziju i nemaju znanje i razumevanje koje mi imamo. I kada mi postavljamo svet oko sebe i vidimo ove stvari da se dešavaju, šta je temelj tim stvarima u svetu? Pa nije svakako Bog i nije svakako moralnost koja bi se zasnivala čak i na nekoj, da kažemo, čvrstoj vezi sa Bogom.
ili sa hrišćanskim vrednostima. I ceo svet, jel vidite, raspada se, pričamo o nekim moralnim, međunarodnim moralni pravni poredak, majte. Pa mi smo, ako je jedna zemlja, jedan narod doživeo kršenje svih zakona međunarodnog prava, to smo mi. Znači, sve se, naše društva se raspadaju, sve ove naše hrišćanske, znamo, vi ćemo, o, tradicionalne vrednosti, ovo, ma nema ih, vidimo da su nestale, rastapaju se ko sneg na suncu. I vidimo rezultat oko nas. Bog nas je pozvao, ja znam da živimo u ovom svetu, da budemo deo njega, ali braći i sestre, ne da budemo deo njega i da živimo isto kao on, nego da predstavljamo način života gde je Boži zakon dnevna supstanca, dnevna realnost, osnovna realnost naša. To je naš temelj. U 5. smo Mojsijevu, ajte u 12. glavu, molim vas, pogledajte 8. stih u 12. glavi. Nećete činiti kako mi sada ovde činimo, što je kome drago. Znači, šta je kome drago, ko šta sve voli, pa tako, tako neki misleći u crkvi Božje, znate, oni vole, oni su volili satanizam i veštičarenje u svojoj drevnoj narodnoj religiji. Ne može, bre. Napolje. I mi imamo Srbi, imamo srpsku narodnu religiju, šta je vama, o tome piše Čajkanović, odlične studije, Čajkanovićeve su tu. Imamo i mi našu narodnu religiju koja veze nema sa Biblijom i Hristom, koju praktikuje uglavnom naš narod i ceo južnoslovenski prostor, pa ne možete biti hrišćani i biti pagani u istoriji. Mi možete da kažete, mi smo hrišćani, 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 i, a praktikujete sve ono što su praktikovali ne hrišćani, džaba. I ceo sistem nominalnog hrišćanstva u našem južnoslovenskom prostoru i drugde u Evropi se na tome zasniva. I znate ko su bili vodeće perjanice tih raznih mitoloških priča i mitova i paganstva? Germani, to jest Nemci, naravno. Nećete činiti 8. stih, kako mi ovdje sad činimo, što je sa kome drago, jer još niste došli do odmora, jer još niste došli do odmora i nasljeđa koje vam daje Gospod Bog vaš. Dakle, mi ovdje imamo i moramo da se razračunamo svaki u svom životu sa time da ljudi rade šta je kome drago, onome što oni smatraju da je ispravno, jer to je okruženje u kojem mi živimo. Ali, braći i sestre, mi moramo, kao što vidite, držimo naše oči na tom pokoju i na tom odmoru. Mi možemo da imamo neku vrstu unutrašnjeg odmora i pokoja u našem savezništvu sa Bogom. Međutim, vidite, Bog nas, ako primetite, kroz sve ove stresne situacije u društvu i tako dalje, Bog nas vodi ka istinskom odmoru. Da budemo i svedoci i primer ovome svetu, vidite. Potpuno smireni i spokojni. Poput doma Izraeljeva, mi jesmo izašli iz Egipta, ali još nismo stigli na našu destinaciju. I mi se nalazimo na tom putu i Bog je taj koji ima mape puta, čuli se to, mape puta ka Evropskoj uniji, je tako. E pa Bog ima naše mape puta ka Kraljevstvu Božijem. Naša odbrana od toga da svako čini ono što je njemu drago, od tog jednog stava, jeste, braći i sestre, Božji zakon koji se nalazi kao spomenik među našim očima i koji je vezan na našim rukama. Da posmatramo i naše živote i da posmatramo naše porodice s Božje tačke gledišta i da duboko zapisujemo taj Božji zakon, duboko, duboko da ga imamo u našim srcima i na našim srcima i u našim umovima. Ja vas pitam, evo, mi smo se otkačili od onih koji to neće, mi smo se otkačili od lažnih hrišćana koje uopšte se ne bojim da ih tako zovem, jer to jesu. Od lažnih hrišćana smo se otkačili hrabro i smelo, bez ikakvog finansijskog interesa, hvala Bogu, pa smo time ostali poprilično bez nekih
podrške koja su nam potrebne, ali Bog se uvek postarao da ih nađe i postaraće se. Ali ja pitam vas, hoćete li barem da pokušamo svi ili bar neki od vas da činite to više, da Božji zakon vezujete za ruku i stavljate među očima. Pa to se odnosi na držanje subote, to se odnosi i na držanje praznika, to se odnosi i na sve ovo ostalo. Nevjerojatno sam se obradovao kad mi neko napisa, znaš, ne bi trebalo držati desetak, ali šta ću, ne mogu da ga pošaljem, ma ne sekiraj se, rekoh ja. Bitno je da ti je srce, da ti je taj zakon u srcu sad duboko i u tvom umu, bitno je da ti je tu među, kao počanik među očima, vezan ti je za desnu ruku, tako je. To je ono što je važno, to je ono što Bog meri, to je ono što Bog sudi, to je ono što Bog vidi. Okolnosti su takve da ne možeš, nije problem, bitno je da ti hoćeš i da ćeš uraditi kad budeš mogao, kad Bog to odobri. Nekim je od vas Bog odobrio i omogućio da imate i svoj posao, po nekome, retkome i svoj stan, ili ovo ili ono. Znate, ja se ponekad pomislim, gledam nekada kad se raspravljaju, ili kad se mi raspravljamo o nečima, vrlo je zanimljivo kako mi vrlo brzo zaboravimo da te stvari mogu da se promene, da se preokrenu preko noći, znate. Pre neki dan, prvi put možda u svojoj istoriji, jedan naš grad imao je svoj zemljotres, grad Paraćin, možete misliti, da uopšte nije trusno područje. Lepi, mali, divan grad Paraćin, grad preduzimljivih ljudi, vrlo, vrlo otresitih ljudi, gde sam stekao, posljed put boraveći, potpuno spontano stekao sam novog prijatelja, koji mi je bio stanodavac, koji me oduševio što onako mlad srednjoškolac, on već zna, on već zna nekoliko stanova, baba je otišla u Ameriku, pa tako ima, on to mi je objasnio, baba mi je, znaš, otišla u Ameriku, zatim ovoliko nekoliko stanova, lakše mi kaže da izdajem nego da to kaže dajem pod zakup, jer znaš kako se ljudi ponašaju, onda ja oni naprave haos, ršu mi odu, onda ja moram da sve krećim, slušam ja momka srednjoškolca i mislim se kako pametno dete, ljudi moji. I on nije jedini koji je tako razmišljao. Ali grad Paraćin, ha, zaslužio ko zna kakvim svojim gresima, dobi 3 stepena Richterove skale, nije to baš malo, znate. Bojim se, braći i sestre, da i vi, po neki od vas, zaboravite koliko treba budemo zahvalni Bogu, jer preko noći stvari mogu da se promene. Ja malo čas rekoh, da nam Bog ukloni sad zaštitu, moglo bi da se dođe do pokolja u Srbiji, da mi budemo svi žrtve. Da nam Bog sad ukloni tu zaštitu i šta ja znam, moglo bi da bude još zemljotresa. Pa preko noći možete da ostanete bez kuće, bez ovoga, bez onoga i tako dalje. Fascinantno je kako ljudi vole da se bahate, a to se i na nas odražava, mi živimo u ovom društvu, bahate nekim svojim uspesima. Pustite vi to. Vi ako ste hrišćani, znate ko obezbeđuje taj uspeh i znate ko vam dajete blagoslove. A možete preko noći ostati bez njih, znate. E, da vidim ko će onda da bude bahat i tako da bude istrajan u nekim svojim stavovima i ne znam čime. Dakle, Božji zakon dovodi nas u, sad dolazimo do rešenja, dovodi nas u pokoj sa Bogom. Možda zato sad kad bolje razmislite kontekst držanja subote, reč sabatismos koju ne može niko da pobije, koja je u Novom Zavetu, u poslanici Jevrejima, napisana posle Hristove smrti, gde kaže da ostaje sabatismos Božijem narodu, ostaje mu, dakle, svetkovanje subote, i to ne može niko da pobije. Možda sad shvatate zašto je baš u tom kontekstu sa svetkovanjem subote došlo i to pitanje pokoja, mira, dok se krećemo i putujemo ka našoj obećanoj zemlji. Božji zakon nas, braće i sestre, dovodi do mira sa Bogom, do pokoja sa Bogom, do pokoja u Bogu, jer u ovom svetu nema nikakvog spokoja. A mi ne možemo sami od sebe da proizvedemo spokoj, ha. A tako ljudi zvuče kad se međusobno nešto prepiru oko nečega, čak i ljudi kad su hrišćani pravi. Ne možemo sami od sebe proizvesti spokoj, molim vas, shvatite to. Pravi pokoj dolazi od naše zajednice sa Bogom i što mi više nadladavamo greh, ili ako hoćete da upotrebim to kad je brazin besljivo, što više čistimo greh iz naših života, znajte da će veći pokoj i mir i tišinu ćemo već imati.
U ovom svetu koji ne poznaje nikakav spokoj, mi možemo da budemo spokojni u samima sebi i u našoj zajednici sa Bogom, mi možemo da budemo u miru, a prorok Miheja to lepo objašnjava u drugoj glavi svoje knjige, stih 10. Prorok Miheja, glava 2. Pred, tu su Sofon i Avakum, Naum, tu bi trebalo da je Miheja, evo ga prorok Mihej, druga glava stih 10. kaže: Ustanite, idite, nije ovo mesto počivanja, zbog poganstva bolovi će doći, teški bolovi će doći. Pa, oni koji samo slušaju Božju reč neće se odreći poganstva, evo nemaju mira, a što se mi više, a mi hrišćani, koji smo izašli iz tog duhovnog Egipta, što se mi više približavamo ovome svetu u smislu njegovih stavova, njegovog načina, njegovog mentalnog sklopa, onda ćemo mi sve manje i manje pokoja da imamo. I mislim da smo svi to, da ne budemo lažni, no skromni i da se ne pretvaramo, svi smo to iskusili u svojim životima. Braćo i sestre, Bog ima pokoj za svoj narod, ovaj svet nije taj pokoj. U psalmu 95. koji mislim da smo, da je bio spomenut nedavno, ne, bio je psalm 96. možda, ali ne bih to, evo psalm 95. idemo u stih 6. Psalm 95. i stih 6. kaže: Dođite, poklonimo se, pripadnimo, kleknimo pred Gospoda, tvorcem svojim, jer je on, nastavljaju dalje stihovi, Bog naš i mi narod paše njegove, stado koje ruke njegove vode. Vode ka obećanom zemlji, odnosno ka carstvu Božjem. Pa ste 8. stih. Da ne otvrde srce vaše kao u merivi, kao u dan mase u pustinji, kad me oci vaši iskušaše, ispitaše i videše delo moje. Šta se to desilo u merivi? Pa Izrael, dom Izraeljev je otvrdnuo svoje srce, znate. I opet to je primer nama, braće i sestre, da mi treba da koristimo Boži sveti duh, da omekšava naša srca, da bi naša srca bila skrušena i ponizna i pokorna i otvorena za Bože uputstva. 40. godina, 10. stih, narod onaj srdih i rekoh: Tumara narod ovaj srcem, i put, srcem i puteva mojih ne zna. Zato se u gnevu svome zakleh, neće oni u moj mir, da stvar bude strašna, pazite, kod nas kaže nikada ući. Hoće, naravno nije nikada, nikada mislim da je čak i dodato, jer to je više kao uzrečica u nekim našim izjavama. Trebalo bi da kaže neće oni ući u moj mir, a ovde kaže nikada. Ali u svakom slučaju, ovo što pročita smo u psalmu 95. jeste napisano, braće i sestre, kao primjer za nas. Grupa njih nije ušla u pokoj zato što su otvrdnula njihova srca. Mi živimo u okruženju koje će da otvrde naša srca veoma, veoma brzo i lako ako to dopustimo. Ako to dopustimo, verujte. Ako mi ne koristimo se Božim duhom da bismo držali naša srca omekšana, otvorena, da budu poučavana i da uče. Ako mi ne držimo srca otvorena da uzimamo Božji zakon, da ga primenjujemo. A opet Božji zakon koji mi primenjujemo ove godine, ja mislim da može da se, ako hoćete i ako me razumete, da se primeni možda u mesecima koji dolaze mnogo dublje, sa dubljim razumevanjem. Jer to je priroda kako Božji zakon radi zajedno sa Božjim svetim duhom. Kada vi u ovom datom trenutku nešto razumete i kada vi onda nastavite s tim razumevanjem, a imate ispravan stav, kao što je bio stav, eto, ja bi poslao desetak, ali ne mogu, super, ili kao što je bio stav, slušaj, geni dinaraca pomešani sa Izraeljcima, to je ono što ti pričaš već decenijama, tako je, pričam istinu. Dakle, kada mi, dakle,
shvatimo nešto u datom času i onda krenemo sa ispravnim stavom. Onda ćemo, braće i sestre, sve više i više i sve bolje i dublje da to razumemo i onda ćemo nastaviti da neprestano, kontinuirano, ako hoćete, uzrastamo duhovno i dolazit ćemo u sve dublji i dublji osjećaj pokoja sa Bogom. To je vrlo, dakle, ovo što smo pročitali u psalmu 95. slično na me što čitamo u poslanici Jevrejima, ali ovo ovde, kada apostol Pavle to ponavlja u Novom Zavetu, jer kao što znate, novi i stari su neraskidivo povezani u Jevrejima 3. glava stih 12. To deluje i zvuči nam mnogo, mnogo bliže srcu. To je mnogo više zvuči lično nego da samo čitamo psalam. Evo da pročitamo poslanici Jevrejima 3. glava stih 12. Pazite! Pazite kako počinjemo sa pazite. Znači, skrećim pažnju na ovo. Pazite, kaže braćo, da ne bude u kome od vas srce zlo i neverno, da odstupi od Boga živoga. Naglašavam Boga živoga, braće i sestre, mi služimo živoga Boga. Ja znam da ga mi nikada nismo videli, ja znam da ga mi verom prihvatamo, ja znam da, da nada koja nama živi u kralje za kraljestvo Božje, nada Izraeljeva, ja znam da je to činjenica, da mi nemamo nikakvo, da kažete, empirijsko iskustvo sa njim, ali braće i sestre, i dalje pazimo, to je živi Bog. Njegova reč je živa, njegov zakon je živ, njegov narod mora biti duhovno živ. Sotona je naš neprijatelj, koliko puta to moram da vam kažem, Sotonu ne interesuje svet oko vas, braći i sestre, Sotonu ne interesuju vaši rođaci i prijatelji za koje neki od vas izgiboste, misleći jao, jao, zašto se ne promene, pa nije im vreme. Sotona, dakle, nema kao cilj ovaj svet, Sotona vlada njime, Sotona međutim ne spava. Jer on ne želi šta? Sotona ne želi da bilo ko od vas i ja sa vama uđe u taj pokoj. Sotona ne želi da budemo mi svi u miru sami sa sobom, da se osjećamo bezbedno, da se osjećamo snažni u svojoj zajednici sa Bogom. Sotona želi da budete uznemireni stalno, da nemate nikakav pokoj. On želi da budete stresirani, da budete anksiozni i da se stalno brinete za nešto. Brine. Imate ljudi koji stalno što brinu. Oni se brinu. A moja omiljena kategorija ljudi, znate, svi su ovi dušebrižnici, ovi lažni dušebrižnici. E to Sotona hoće mi tako i da budemo, braći i sestre. Prema tome, ova okruženja oko nas vrlo brzo bi moglo naše srce da prevrati u srce zlo i neverno, ako mi nismo budni i ako mi nismo tu da pazimo i da bdimo nad našim srcem i nad našim dušama. I da se molimo da udostojni budemo, da umaknemo svemu ovome što dolazi na nas. A dolazi. 13. stih. Nego se podržavajte svaki dan. Svaki dan. Jesmo to pre neki dan pričali, se podržamo svaki dan. Dok se god može reći danas, da se koji od vas ne ukruti, odnosno ne očvrsne od prevare greha. Dok se može reći, braći i sestre, danas, jer postado smo zajedničari Hristovi, samo ako se do kraja čvrsto držimo, održimo u uverenju koje smo u početku imali. Do kraja. Dakle, da istrajavamo do kraja. Braćo, mi smo pozvani. Život hrišćanski je poziv. Imate, zato imate pouku, ja sam počeo vam dajem neke stvari koje možda nisam ranije tako naglašavao, ne biste li grazili viziju. Dakle, mi smo pozvani, mi smo sprovedeni u neku ruku kroz Crveno more krštenjem i mi se nalazimo u zajednici sa Bogom, mi imamo sada pouzdanje krštenja i sada idemo napred. E, a rekoh malo čas da ću vas koji niste kršteni da upitam nešto. Kako ćete vi, koji još uvijek mislite da ćete, nemam pojma, kojom i čijom silom da ne znam šta sve prevaziđete i uđete u kraljestvo Božje, ako vam je to uopšte i cilj, kako vi zamišljate, molim vas, bez duha Božijeg da uopšte budete sa Bogom, kako vi uopšte zamišljate da imate taj mir i pokoj u sebi ako nemate duha Božijega, to ono što Bog nudi. Bog to nudi, kako vi to zamišljate? Ajde, postavite sebi logično pitanje i upitajte se ako su rodovi Svetoga Duha, između ostalog i mir, i pokoj, i tako dalje. Kako vi, koji još niste ušli u savez sa Bogom, zamišljate da dođete do tog pokoja? Ako uopšte vam je to i cilj. Ajde, samo mi to odgovorite, to je logično pitanje.
I kako zamišljate da budete Bogu ugodni, jer Bogu ugodni mogu da budu pravi moji vernici, rekao je Hrist Samarjanki, oni koji me služe u duhu s velikim D i istini. Kako vi možete da služite Bogu u duhu ako duha Božjeg nemate? Ako Božjeg duh vam nije postao cilj? Ako vam nije cilj da uđete u pokoj, kako? Ja ne znam kako. Jer imate izgovore, te niste, nećete bre nikad biti savršeni da uđete u savez sa Bogom. Nikad! I kad budete i u savezu s Bogom i dalje ćete se boriti sa svojom ljudskom prirodom, ni tad niste savršeni. Što nas sve lepo oslikavaju praznici koje već držite. Ne možete da se iskupite. I da, i drugo pitanje. Ovo sad još jedno logično pitanje. Ako ste 20, 30, 40, 50 godina živeli bez Boga, bez Božijeg zakona u svetu i bez ikakvih obećanja, pa i obećanja u pokoju, da li mislite da je Božja volja onda da vi još i narednih, koliko već godina, ali neka bude 20, 30, 40, 50 godina živite bez Boga? Jel vi mislite da je to Božja volja? Da vas tako đavo munta i da vas svaki dašak doktrine, ovih ludih doktrina koje su sve gore i gore u ovome svetu, muntaju levo i desno da ne znate šta je levo, šta je desno. Ali vi mislite, je li to Božja volja, pitam ja vas. Ako ste već 20, 30, 40, 50 godina protracili u neku ruku u ovome svetu, ili mislite da je Božja volja da sljedećih 20, 30, 40, 50 godina živite tako bez Boga? Jel mislite da jeste? Ako mislite da jeste, onda mi objasnite zašto mi Bog otvorio razum da razumete ove beskonačne, fantastične, duboke istine. Samo mi to objasnite. Zašto? Zašto mi Bog otvorio razum ako je njegova volja da vi još narednih, još 20, 30, 40, 50 godina živite bez njega? E, na to pitanje nemate odgovor, naravno da ga nemate. Jer Bog nije, jer to je pitanje koje je vrlo logično. A Bog nije nelogičan i ne pravi nelogične poteze. I Bog nije neki Bog tamo nekih aboriđina i nekih, nemam pojma, ljudi na Papua Novoj Gvineji i nekoga Izraelja danas koji je danas još uvijek u telu živi na raznim punktovima sveta. Bog Izraelja je tvoj Bog, tvoj lični Bog, zainteresovan za tvoj život, lični i moj lični život. Pa zato ti otkriva sve ovo. I to vam samo ostane kao pitanje, neću ništa više da zamaram. Ni klaćenju na klupama, ni na ogradi i sve ostalo. Samo vas pitam, jel mislite vi, koji još niste ušli u savez sa Bogom, a čekate da budete nešto savršeniji, da se ne znam šta desi, ne znam šta treba se desi, da se nešto popravi u vašem životu? Neće se popraviti, naravno, može biti samo još gore, ali nema veze. Jel vi mislite da je Božja, dakle, volja da vi još narednih, a otvoren vam je um, počinjete da razumijete Božju istinu, shvatate plan Božji, čak se počinje držiti i subotu i praznike, neka ste odlično, što su te zapovesti, jer mislite da je Božji plan da sad vi još narednih 20, 30, 40, 50 godina tako živite. Živite bez sile najveće u sebi koju možete da imate, a to je duh Boga živoga, da živite bez te sile i da se tako, eto tako, da budete... Ne možete sadašnjim držanjem zakona da se opravdate za sve ono što ste učinili kada i pogrešili kada zakon niste imali. Ne možete. To jedino može krštenje, čin krštenja. Tačka. I tek onda kad ste čisti od svih grehova u tom činu, Bog u takvom jednom čistom ljudskom biću može da nastani se svojim duhom. To su njegove reči u Bibliji. I tačka, i drugog puta nema, braći i sestre, nema rituala, nema praznika, nema puteva kojim se možete spasti. Tačka, završeno. Samo sam to htio da vas pitam. Vas nekrštene još koji se nešto tamo nećkate i skanjerate i ne znam šta zamišljate, da ste toliko nedostojni, pa nismo ni mi svi koji smo se krštavali bili dostojni bilo čega, pa evo nas tu smo, ali ja vas pitam, jel vi mislite da Bog želi da vi još narednih 20, 30, 40, 50 godina tako živite u strahovima, anksioznostima, brigama i glupostima? Ako tako mislite, pogrešili ste grdno, ali ako tako mislite, okej. Okay. Samo znate onda šta, nema nikakve logike što je Bog otkrio ovo znanje, onda će Bog to znanje polako da vam ga polako ugasi, pa vi se vratite, pa živite bez Boga i tako i dalje u svetu, ja to vam ne želim, ali kažem, to će vratiti da budu posljedice. Dakle, mi smo pozvani, krštenje smo prošli kroz Crveno more, u zajednici s Bogom, i s tim pouzdanjem krštenja idemo dalje. Pročitali smo ovo sve u Jevrejima, dok se još danas može reći da nam se ne udure srce, dok se danas može reći danas. I mislim da smo pročitali, jesmo pročitali do 19. stiha. Nismo. Evo, 16.
Jer koji behu oni koji, čuši ga, pobuniše se, ako to nisu bili svi oni koji iziđoše s Mojsijem iz Egipta, a na koje je Bog gnevan bio 40 godina, nego na one koji sagrešiše i čiji leševi u pustinji padoše, a kojima se zakle da neće ući u pokoj njegov, nego onima koji behu neposlušni. Ja vidimo i vidimo da i ne mogoše ući zbog neverstva svoga. Kao sam vam rekao, krštenje, svima sam rekao, milion puta ću vam opet naglasiti, nije sugestija, nije jedan od tri pitanja, odgovora na pitanje da li ili ne, ne, krštenje je zapovest od Boga. S razlogom, data za vaše dobro, da biste ušli u pokoj sa Bogom. Vi koji niste još kršteni, toliko za vama sam imao da vas samo vas, a samo sam imao to pitanje za vas. Jer vi dalje mislite da Bog želi da u narednih još 20, 30, 40, 50 godina vi živite bez Boga. Faktički jer nemate Boži duh. Ako tako mislite, neka vam je srećno, ali vam neće biti srećno. Neka vam je nesrećno, pa ćete valjda da se presaberete i smislite. Još jedan put vam kažem, nećete nikada biti spremni, nećete nikada biti dovoljno savršeni za krštenje. Bog nije pozvao ovde divne ljude koji su jednom nogom u kraljestvu Božijem, Bog je pozvao grešnike na pokajanje. I svi mi koji danas smo vaši rukovodioci i svi mi koji smo danas sabraća, mi smo grešnici pozvani na pokajanje, ništa manje grešnici od svakog od vas. No, dakle, kao što vidite, moguće je da mi možemo da omanemo, i zato što smo pročitali poslanici Jevrejima, da omanemo, da uđemo u njegov pokoj. A mi imamo opet moćnu silu oko nas koja upravo želi da mi to i baš omanemo, da uđemo u njegov pokoj. To je Sotona. A Sotonu možete pobediti jedino silom Svetoga Duha i drugačije nema. Kao što ga je Hrist pobedio kad je bio kušan, sećate se u Matejevom evanđelju. Poslanici Jevrejima, četvrta glava, stih prvi. Bojimo se dakle, sad smo došli do onog divnog stiha, gde je divnog odeljka u Bibliji, gde je sabatismos, gde niko ne može da negira da Božijem narodu nije ostao sabatismos. Sama reč već na grčkom kaže šta je to. Držanje subote kao dana odmora. Jasno i glasno. Jasno i glasno u lice svim bezbožnicima i bezakonicima koji viču kako je u Novom Zavetu Hrist ukinuo subotu, on se proglasio gospodarem od subote i ništa ukinuo od toga nije i dao je subotu da bude blagoslov, rekao da je subota za čoveka, a ne obrnuto. Bojimo se dakle stih prvi, četvrta glava, dok još postoji obećanje da se ulazi u pokoj njegov, da ne odocni koji od nas, piše vas, ali ja sam neko nas, jer ovo je pisano za nas. Jer je ona, dobra vest, objavljena i nama, kao i njima. Ali njima ne pomože objavljena reč, jer ona ne nađe vere u onima koji je čuše. Ali mi koji verujemo, mi ulazimo u pokoj. Kao što reče, zaklek se u gnevu svome, neće oni u moj pokoj ući. On tako reče, iako su dela njegova bila svršena od stvorenja sveta. Jer negde reče za sedmi dan ovako, gde to reče, braći i sestre, prilikom stvaranja sveta? Pazite, evo ga citat iz Starog Zaveta, direktan. Negde reče za sedmi dan ovako, i počinu Bog od sviju dela svojih u sedmi dan, a sad opet reče, a ovde opet, neće oni u moj pokoj ući. Kao što vidite, subotnji dan sada dolazi kao ulazi u ovu igru, da kažemo, ali u kom smislu? U smislu, braći i sestri, da je to prototip pokoja koji nam Bog nudi kada dođemo u tu zajednicu sa njim. Jedan dan od svih sedam ostaje za nas kao dan odmora, kao simbol zajednice u kojoj ima, sa Bogom u kojoj imamo pokoj. Zajednice koje nam Bog nudi, braće i sestre. I kako je određeno da neki imaju, to je šesti stih, još da uđu u njega, a oni kojima je najprije javljeno ne uđoše zbog neposlušanja, to Bog odredi jedan dan, danas, govoreći u Davidu, po tolikom vremenu,
kao što je pre kazano danas, ako njegov glas čujete, da ne otvrdnu srca vaša. Danas, vi koji slušate, danas, kad gotovo danas da je dođe, da ne otvrdnu srca vaša, stih 8. Jer da im je Isus doneo pokoj, Isus Navin, ne bi posle toga govorio za drugi dan. Ostaje dakle, evo ga, to je sabatismos, ostala je dakle narodu Božijama još jedna subota za počivanje. Braći i sestre, Novi Zavet, posle Hristove smrti ostala je subota za počivanje. Ništa se promenilo nije. Ništa. Od zapovesti u Starom Zavetu. Ništa. Jer, 10. stih, koji uđe u pokoj njegov, taj počiva od dela svojih, kao i Bog, od svojih što počinu. Sećate se, kad su praznovali praznik besvetnih hlebova, mi smo izbacili sav kvasac iz kuća, ništa nismo jeli 7 dana od što je kvasno, da bismo sebe podsjetili na ovo, da mi, braći i sestre, šta, počivamo od dela svojih, kao što Bog od svog dela počinu. Dakle, počinuli smo svojih dela i prihvatili smo 7. dan odmora kao prototip većeg počinka koji će doći. 11. stih, postarajmo se dakle da uđemo u taj pokoj i da niko ne padne dajući jednak primer neposlušanja, kao što su stari Izraelci, jer, 12. stih, jer reč Božja živa i jaka, opa, živa i jaka i moćna. Jel vi to verujete, braći i sestri, jel vi to verujete? Ona je živa, ona je jaka, ona je realna. Božja reč, kada je u naš život donese Boži sveti duh, je realnost. Ovaj svet nije realnost. Ovaj svet koga se plaše neki od vas, ovaj svet koga drhte neki od vas, više nego od reči Božje, nije realnost. Shvatimo to već jednom. Stvaran svet oko mene samo čekam da prođe, kad se setim, jeste. On je stvaran ljudima koji nisu preobraćeni. Dakle, stvaran svet. Ali reč Božja je stvarna, reč Božja je jaka. I šta još kaže u 12. stihu? Kaže, i oštrija od svakog mača, na obe strane naoštrena, i prodire čak do rastavljanja i duše i duha, iz glavaka i mozga, i sudi i o osjećajima i o mislima srca. Wow. E recite mi, da li mi Božju reč koristimo na ovaj način, braći i sestre? Da li mi posmatramo Božju reč na ovaj način? I ponekada, ne samo onda kada se približava Pasha, kada mi sebe intenzivno proučavamo, kada intenzivno sebe analiziramo, kada analiziramo i svoju odnos, svoju zajednicu sa Bogom. O jeste, nekada ova reč može da nas i poseče, kako da ne. Ponekada može da nas proburazi kao koplje, ali to je za naše dobro, braće i sestre. To je zato da bi donelo grupu ljudi kao što smo mi u pokoj sa Bogom i kao što pročita smo u proroku Isaiji, to je ono što Bog želi. Bog ima taj, znate, taj stav koji glasi, ja mogu da imam celu ovu tvorevinu, ja sam sve ovo stvorio, ali ono što ja želim si ti. Ti koji ovo slušaš, ti koji treba da budeš u ispravnom jednom stavu, u ispravnom mentalnom sklopu. To mi je važnije nego bilo šta drugo. Ti u ispravnom stavu i mentalnom sklopu koji je ispravan. I 13. stih, jesmo ga pročitali, nismo, nikakvo stvorenje nije sakriveno pred njim, nego je sve golo i otkriveno pred očima onoga kome mi treba da odgovorimo. Dakle, vidite, naš put napred potrebno je bude izgrađen, potrebno je bude ispunjen smislom, osjećajem za smer i osjećajem za razlog zašto idemo kao obećanoj zemlji sa takvim mentalnim sklopom. Braći i sestre, da li su naše oči na tom pokoju koji nam Bog nudi? Da li da koristimo njegov zakon kao znak na našim rukama i spomen među našim očima? I to ako imamo i to koristimo,
prirodno će to da nas odvoji od posledica i smera kretanja duhovnog Egipta u kojem živimo. Ako mi prigrlimo Božji zakon, ako uzmemo pozitivan pristup, ne u smislu šta nas to ograničava, jao jadni mi, nego kakvu nam to slobodu daje i kakvu nam to daje moć, onda će to samo po sebi da nam pomogne da definišemo šta se to dešava u ovom Egiptu i to će nas voditi sve dalje i dalje od tog istog Egipta i njegovih puteva. Znate, nije stvar u tome, vi se treba da ulazite u neko takmičenje ovde, da nastavimo da se udaljavamo i da bežimo, ko će brže dalje više da pobegne od privlačnosti ovoga Egipta. Ne, braći i sestre, stvar je u tome da Boži zakon prigrlite i on će prirodno da vodi vaš um u dublje razumevanje onoga šta se to dešava oko vas. Kao što sam jednom od vas, i to ste me potom je podsjetio nedavno, rekao, tek ćeš dublje da vidiš te ljude koji mi su tako divni, dragi, nesebični, vidjet ćeš sa duhom Božim. Jedan ili dvojica, čini mi se, su mi kasnije to potvrdila, kaže, zaista, kaže, šta si rekao, sad tek dublje shvatam. Pa to je poenta. Jer ćete vi onda da vidite svu suštinu ovoga sveta i pripadnika ovoga sveta, pa makar vam bili i najbliža rodbina, vidjet ćete to vrlo jasno. I znaćete šta treba da izbegavate i to će držati Egipat iza vaših leđa, a vaš fokus, vašu pažnju usmerit će na pokoj koji leži ispred vas, koji vas čeka. Jer Boži zakon, braći i sestre, proizvodi realnost, a spiritualna, duhovna realnost jeste realnost. Molim vas da polako ćemo da idemo da zaključimo ovo, idemo u prvu Petrovu poslanicu, stih prvi. Petrova poslanica, stih prvi. Gde si sad Petre? Petar bi trebalo da iza Jevrejima, čini mi se. Jeste, evo ga otkrivenje. A evo druga, tu i prva Petrova poslanica. Dakle, Petrova prva poslanica, glava prva, stih treći. Blagosloven Bog, Otac, Gospoda našega Isusa Hrista, koji nas po velikom milosrđu svoje preporodi ka živoj nadi uskrsenjem Isusa Hrista iz mrtvih. Znači, Božja želja je upravo, vidite, da mi imamo pokoj, da On ima pokoj sa nama i da nas dovede u svoj pokoj. Imajte to u vidu. Četvrti stih nastavlja. Za nasleđe nepropadljivo koje neće istrunuti niti uvenuti, koje je sačuvano na nebesima za vas, to je za nas, i koje je sila Božja verom sačuvala za spasenje, pripremljeno da se objavi kad? U poslednje vreme. I koga objavlja u poslednje vreme? Pa naravno crkva Božja, ko će drugi. Izrael, braći i sestre, dom Izraeljev nije uspeo, nisu imali vere da se pokore Bogu, jer nisu zapravo imali šta? Nisu imali Sveti Duh. I opet, ja to ne kažem zato što ja sad upirem prst u dom Izraeljev, ne, naravno da ne, nego to, hoću upiramo to kao na lekciju koja je za nas napisana, lekciju koja je ostala da je mi se iz nje naučimo i da ne ponovimo tu istu grešku. Nama je, želim da znate koliko nam je potreban svima Boži Sveti Duh i da ga koristimo tako da taj duh može da tim duhom i držimo se Božijeg zakona i da taj zakon učimo da bude živ, da bude način života. To nije samo, znate, set 10 nekih tačaka koje smo mi sada prihvatili i sad ćemo da ih prikucamo ovde na zid. Ne, mi treba da tih 10 zapovesti, da je Boži zakon, da taj tu nameru Božjeg uma učinimo da bude deo onoga šta smo i ko smo. Sila Božja u ljudskom životu ispunjava taj vakuum koji stvara duhovna pustoš u ovome svetu. Duhovna pustoš stvara upravo taj vakuum, ali mi ako imamo duh Boži, mi možemo da ispunimo tu prazninu, tu pustoš, zato što Sotona ne dopušta da vakuum postoji. On će da upotrebi vakuum ako je vakuum stvoren u nekome. Mi imamo živu nadu u nepropadljivo nasleđe od Boga i Bog to može, tu nadu da u nama učini da bude živa. Nismo li mi nada Izraeljeva, braći i sestre? Pogledajmo sada, još za kraj, 46. psalam. U njemu nalazimo, inače, veliko jedno ohrabrenje.
Ja mislim da taj psalam mi kad pevamo 46. čini mi se ga pevamo, imamo veliko ohrabrenje još kako, ali u njemu ćemo dakle da nađemo ono što nam je potrebno danas, dok se još kaže danas, da imamo ohrabrenje i da je ostao sabatismos, držanje subote, fizičko, naravno, držanje subote, normalno držanje subote. Znate, imate ono jao, pa subote se drži, pa mi se odmaramo u Bogu, u našem Gospodu svakoga dana. Ma, ajde, probajte. Probajte da se odmarate u Gospodu svakog dana, da rmbačite i rintate svakoga dana, od jutra do mraka, onako kako šta imate svoje svakodnevne poslove i oslo. Probajte da se odmarate tako u Bogu, baš da vidim kako će da to ima. Citiram jednog mog prijatelja sa koleđa, Daniela, bio mi jako drag prijatelj, međutim taj otpadnički um koji on usvojio je bio strašan, ima i pokoj. Pa ne kaže, znaš, pa ja odmaram, mi možemo se odmoriti svakog dana u Bogu, stvarno, rekao. I tako dalje, i tako dalje. No, dakle, ovaj psalam možemo vrlo lako da poistovetimo, ja bih rekao, sa našim sadašnjim okruženjem, jer psalam 46. počinje sa prvim stihom, upravitelju zbora pevača pesma Korevih sinova u Zalamot, Bog je, kaže nama, utočište i sila i pomoć što se uvek u nevolji nađe. Naravno, znači poput Izraeljaca, vidite, koji su videli za sebe ovu egipatsku armiju koja napreduje, evo, imamo i mi jedan svet pun nevolja, imamo nevolje u svetu i ovo okruženje u kojima mi živimo proizvodi ništa drugo. Ne proizvodi sigurno pokoj, nego proizvodi nevolju. Zato se kaže, ne bojimo ako se zene uskoleba i gore se u srcu mora uzdrmaju. Ako i buče i kipe, valovi morski i planine se tresu od sile njegove, sela. I sad možete uzeti bilo koji faktor koji možete da analizirate u ovome svetu, svetu koji je u totalnom jednom haosu i nesreći, a Bog ovdje kaže, slušaj, ja sam uvijek tu prisutan da pomognem u nevolji i nikad neću da budem daleko od tebe. Ali veseli vodom svojom reka jedna Božji grad, svevišnjega sveti stan. Koji je to, braći i sestre, reka? Pa očigledno reka iz Otkrivenja, Otkrivenje 22. glava, reka jedna jeste veseli svevišnjega sveti stan i to je u našoj pesmarici tako simpatično isklopljeno, iskrojeno, da mi je to uvek izazivao kod mene osmeh. 22. glava, stih 1. I pokaza mi reku vode života bistru kao kristal, koja izviraše iz prestola Božjega i jagnjetova. Psalam 46. stih 4. Rekao smo, ali veseli peti, to jest veseli vodom svojom reka jedan Božji grad, svevišnjega sveti stan. Bog je usred njega i on se ne koleba. Od rane mu zore Bog pomože. A pazite sad, uzbuniše se narodi, ma jel te, o kako je to tako divno. Pogledajte, kod nas, svako na samak neke demonstracije. Uzbuniše se narodi. Zadrmaše se kraljevstva. Ali on pusti glas svoj i zemlja se previja u strahu. S nama je Gospod nad vojskama, branić je naš, evo mu još jedno ime, Bog Jakovljev, sela, što znači stani i razmisli šta sam rekao. Hodite i vidite dela Gospodnja, čudesa što učini na zemlji, do kraja zemlje ratova prekide, te luk prebi i koplje salomi i ognjem kola bojna sažeže. Utolite, reče, to bi utolite bilo više kao nešto otprilike, budite u miru, znači utolite svoja osjećanja i budite u miru i priznajte da sam Bog, ja narodima vladam, s nama je Gospod nad vojskama, branić je naš Bog Jakovljev. Utolite, kaže ovde, budite u miru. Šta je Mojsije rekao Izraeljcima? Stojite sada ovde u miru i gledajte spasenje večnoga. Braći i sestre, oni nisu imali sveti duh. Ali bili su veoma mirni, za koliko? Pa, za onoliko neki period vremena, dok te se stvari nisu razrešile. I čim je došla neka nova nevolja, oni uopšte više nisu uopšte utolili i nisu više bili u miru. A nama Bog kaže, samo budite smireni, spokojni. I on nam omogućava način da budemo spokojni. Znači,
On je Bog Jakovljev, on je naš branič. Porodica Božija, braće i sestre, je naše pribežište, ako hoćete. Kako mi nastavljamo da živimo životima u kojima nema greha, odnosno životima u kojima nema kvasca, mi možemo imati veru da je Bog sa nama, bez obzira kakve su okolnosti. Moramo sebe da podsjetimo i da podsjećamo na to, jer ponekada znate to da je on stalno sa nama, nije nam tako očigledno, ali Bog je tu, ne brinite. Budite u miru, budite spokojni sa Bogom. On želi da bude spokojan sa nama, braće i sestre, on nam nudi taj pokoj. Egipćani su bili, dakle, simbol ovoga sveta u ono vreme. Bog je uspeo da nas izvuče iz te civilizacije od duhovnog Egipta. I Bog nam stalno kaže da ovaj svet neće ovako da nastavi za uvek. Bog će da obezbedi pokoj svome narodu, bez obzira šta su fizičke okolnosti. Dom Izraeljev nije ušao u Božji pokoj, Bog Izraeljev je odlutao u pustinji i tamo je vrtao se u krug maltene 40 godina, demonstrirajući naravno potrebu koju ima ljudski rod za Božjim svetim duhom, da mu obezbedi silu Božju, posledstvom vere za spasenje. Nama je potrebno i nema potrebe da mi ponavljamo tu istu grešku od Izraelja, nego mi treba da činimo stvari koje znamo da treba da činimo dok putujemo ka našoj obećanoj zemlji na ovom putešestviju i da ostanemo blizu tom izvoru moći, moći Božije kroz veru za spasenje. Boži zakon temelj je našeg neprestanog izgrađivanja u našoj zajednici sa Bogom. Iz toga molim vas da se ne zaboravi gde se nalazi Božji pokoj. Prorok Isaija 57. glava, evo opet proroka Isaije, izuzetno zanimljiv prorok, bogat svakakvim metaforama, izjavama i iskustvom. Uzmi mene, sećate se ono, koga da pošaljem, pa kaže on, pošalje mene, i kaže prorok Isaija, i evo taj prorok, 57. glava, stih 15. Samo da vidim, je li to stih 15? Neće biti stih 15, to će da bude stih 11. Jer je do neba milost tvoja, a istina je tvoja do oblaka. Uzvisi se iznad nebesa Bože, po svoj zemlji nek zasija slava tvoja. I već nam je Bog rekao da će onda živi sa onim koji ima srce koje je skrušeno, ponizno i tako dalje. Dakle, vidite, živeće s onima kojima treba da da srce koje će da bude živo, meko, otvoreno za um, otvoreno za učenje biblijske nauke. Kaže stih 5, evo, opis opet nas, duša je moja među lavovima, leži među ljudima koji plamenom dišu, među ljudima čiji su zubi koplja i strela i čiji je jezik oštar mač. Uzvisi se iznad nebesa Bože, po svoj zemlji nek zasija slava tvoja. I to je, vidite, pokoj koji Bog se nada da ima sa nama, pokoj za koji on želi da mi u njega uđemo, skrušenog srca i skrušenog uma. A na nama je, braće i sestre, da odlučimo da Bogu omogućimo mesto za njega da ima svoj pokoj. Naravno u našim srcima i našim umovima, a to se jedino može ako dopustite njegov duh, da se svojim duhom tamo nastani. Znači, smerno srce i ponizan duh, braći i sestre, potrebno je da delujemo u tom pravcu, ali dao nam je Bog i oruđe koje možemo da sve to postignemo. Tako da, dok koračamo na ovom putu ka našoj obećanoj zemlji, držimo naša leđa da su okrenuta duhovnom Egiptu, a da su naša lica okrenuta ka obećanju pokoja, ka obećanju da ćemo ući u njegov pokoj.